Poštovani gledalci, dobroveče. Moje ime je Tatjana Vidojević. Vi nas na televiziji Tanjug pratite, a ovo je nova emisija Tačno tako. Moji večerašnji gosti su Boško Obradović, lider Dveri. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. I sa nama je predsednik Srpske radikalne stranke, gospodin Vojislav Šešelj. Dobroveče i vama. Dobroveče. Jel je očekamo od ovog duela da će biti onako žestok, sa obzirom da ste se već jednom sretali, je li tako? Sretali smo se mi više puta. Dobro. U raznim situacijama. Ali da krenemo, ide, da kažem, predizborna kampanja, idu izbori, bio i međustranički dijalog i o tome ćemo pričati, s obzirom da ste i vi potpisnici tog dokumenta, pa da vidimo da li ste zadovoljni izbornim uslovima, ali ono što bih ja onako krenula, s obzirom da je ovo prva emisija i da ste to večeras i prvi put moji gosti na Tanjug televiziji, gospodin Šešelj nije dolazio, tako? Pa da onako postavimo nagradno pitanje za naše gledalce, nagrade nema, ali da oni malo razmisle, a i mene to zanima. Da li ste vi opozicija? Ako mene pitate da... To je pitanje za obojicu. Se izjasnim u ime Srpskog pokreta Dveri. Srpski pokret Dveri od osnivanja naše političke organizacije do sada nikada nije bio na vlasti. To nas i razlikuje od, da kažem, generacije gospodina Šešelja koja je 30 godina na srpskoj političkoj sceni i zaista imamo taj slučaj da se ista politička lica vrte na srpskoj političkoj sceni već 3 decenije i da zaista smatram da je došlo vreme za jednu smenu političke generacije. Mi smo novi ljudi na srpskoj političkoj sceni koji do sada nisu bili na vlasti i to nas razlikuje od ostalih učesnika na budućim izborima. Vi mislite da ste prava opozicija. Ali da ne smatrate možda da imate jako dug opozicioni staž? Tako je, imamo evo 10 godina punih dug opozicioni staž. Nikada, dakle, nismo bili deo ni sadašnje ni bivše vlasti i poprilično smo žestoka opozicija sadašnje vlasti Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke i smatramo, i to je neka naša pozicija za nastupajuće izbore i to su birači kojima se mi obraćamo. Dakle, oni koji su nezadovoljni i sadašnjom vlašću, ali oni koji ne žele povratak na neko vreme bivše vlasti. I u tom smislu to je neki treći put. Koju bivšu vlast mislite? Pa mi jednostavno ne bismo da biramo... Jel mislite na Demokratsku stranku? Da, mislim apsolutno na vreme Borisa Tadića i Demokratske stranke. Ali da budete... zajedničko pozicijo. Tako je, mislim na vreme Borisa Tadića i bivšeg režima i mislim na sadašnje vreme Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Mi smatramo da se u Srbiji menjale vlasti u posljednjih 30 godina, ali da je taj korumpirani politički pravosudni sistem uvek ostajao isti uprkos smeni na vlasti. Mi smatramo da sada, pored promene aktuelne vlasti, treba promeniti i kompletan korumpirani sistem i da na neki način treba konačno jedna nova generacija srpskih političara dođe do izražaja. Svaka čast gospodinu Šešelju, ali biti 30 godina predsednik jedne stranke i 30 godina na političkoj sceni. A što vama smeta, recimo, gospodin Šešelj? Ne, nisam ja rekao da meni to smeta. Ja sam rekao da postoji zasićenje političarima koji su već predugo na političkoj sceni i da se traži jedna smena političkih generacija. Ne kažem da se za to zalažu svi birači, ali veliki deo birača želi da vidi konačno neke nove ljude u srpskoj politici. Pitaću vas posle, s obzirom da je Vuk Jeremić i Tadić, da su oni isto, da kažem, istrošeni, neću da kažem likovi u uličnom žargonu, ali su oni jako dugo na političkoj sceni. Vi malo manje od njih, ali pričat ćemo poslije o tome. Što ste vi istrošili? Pomakla se jedna prilično velika greška gospodinu Obradoviću. Ja nisam 30 godina na javnoj političkoj sceni. Ja sam na javnoj političkoj sceni punih 40 godina. I upravo negde u ovo vreme, septembar, oktobar, novembar, 81. godine je vreme moje otvorene, javne i spektakularne pobune protiv ondašnjeg komunističkog režima. Kad je to bilo... Kao buntovnik koji je završio zatvor, ili tako? 8 godina osuđen, pa međunarodna javnost stala u moju odbranu, pa morali da mi smanjuju tu kaznu. Ali punih 10 godina, dok nije pao komunizam, najpoznatiji srpski disident u svetu, možda posle Milovana Đilasa. A da li ste vi danas opozicija? Ja sam opozicija bio sve vreme, osim u periodu kad smo bili u vlasti u koaliciji sa Socijalističkom partijom i ULOM, to je bilo od marta 1998.
do oktobra 2000. godine. Sve vreme sam u opoziciji režimu, ali ne u opoziciji Srbiji. Ja sam te dve stvari strogo razdvajao. Kad god je trebalo štititi srpske nacionalne interese, na nas radikale se Srbija mogla uzdati. I mi smo onda priskakali u pomoć Miloševiću kad je trebalo da se brani srpstvo. Mi nismo skakali sa drugim opozicionim partijama dok srpski narod krvari po krajinama da rušimo vlast u Beogradu i da krv prolivamo među Srbima. Da gospodin Obradović kaže da ste uvek bili uz vlast. Nisam uvek bio uz vlast. Kako? Bio sam uz vlast samo onda kad sam bio vlast. Ni sad nisam uz vlast. Sad uopšte nisam uz vlast, sad smo opozicija i to radikalna opozicija, najradikalnija. I to se vidi po načinu na koji kritikujemo vlast. I kritikujemo ministre, pojedinačno, koje uhvatimo u kriminalu. Jer vi to kritikujete jer imate argumente? Uvek imam argumente. Imao sam argumente za Nebojšu Stefanovića, za Zlatibora Lončara, za Zoranu Mihajlović i za mnoge druge. Za Rasima Ljajića da ne govorim. I za mnoge druge. Ali ni sada nismo opozicija Srbiji. Zašto ja sada... Dobro, hoćete da kažete ono što je dobro, vi podržavate. Ono što je dobro, podržavam. Zašto ja sad nisam tako energično protiv Vučića? Zato što oni koji bi da dođu na njegovo mesto sada, pa, na primjer, koji reflektuju, oni su svi mnogo gori od Vučića. Što? Zato što Vučić brani Kosovo i Metohiju. U početku imao lutanja, veludanja, ali... Čovjek se menja i usavrša i sve više na patriotskoj poziciji. Možda ima tu neke moje zasluge, ali se možda slučajno potrefilo od kad sam se ja vratio iz Haga, da je on sve izraženiji patriota. Da sve prijateljske odnose razvija sa Rusijom, sa Kinom, da je odbio da zavede sankcije Rusiji, da brani Republiku Srpsku i to žestoko je brani. Pa ja sam nekad bio u žestokom sukobu sa Dodikom. Dodik je pre... Zorana Đinđića za mene traži od Karle Del Ponte da me optuži u Hagu. Pa ja sam preko toga prešao. Sad on vodi ispravnu nacionalnu politiku. Dobro, vi ste za to kada se štite nacionalni interesi Srbije. Podržava crnogorske Srbe, koji su u veoma teškoj situaciji. I tako pravi, dakle, ključne strateške poteze koje od sadašnje opozicije niko ne bi pravio. Možda je sad progledao i gospodin Obradović, vidim, dao je nekoliko dobrih izjava. Rekao je, ne može Marinka Tepić nikad doći na čelo Srbije, jer tvrdi da je u Srebrenici bio genocid, jer je i druge antisrpske izjave davala veoma često, kleveće srpski narod u celini. A to ne može niko drugi također istog prozapadnog bloka. A gospodin Obradović imao šansu da i dobro upoznaje jer je bio s njima u savezu. Mi nikad nismo hteli te koalicije koje nisu vezane za funkciju vlasti. Mi nikada nismo išli na republičke izbore u koaliciji bilo s kim. I ja sam to već to izbegavao. Ne, sećam se, ja sam pratila više stranače u Srbiji i sećam se da ste bili... Prvo je tražila ona Sanda Rašković-Ivić da se sa mnom sastane. Ja sam to kategorički odbio jer je ona izjavljivala da su Hrvati imali pravo po odredbama međunarodnog prava da okupiraju Republiku Srpsku Krajinu i da je u Srebrenici bio genocidni zločin. Ona je za mene mrtva politički i za sva vremena. Dobro, kako vam se sviđa politika, gospodine Obradović? Pa ne sviđa mi se njegova politika, ali sam bio da doznao da ga upoznam. Pošto je njegovog velikog insistiranja, imali smo jedan sastanak koji je duže vreme trajao. I gde ste se razmimoišli? Razmimoišli smo se u prostorijama Srpske radikalne stranke gde smo se i sastali. Nego razmimoišli u pogledima politički. Da, on je insistirao na nekim opozicionim koalicijama, patriotskoj opciji i pristao je... To je bilo negde možda 2015. godine, koliko se ja sećam, početkom 2015. ili krajem 2014. I on je otišao sa Sandom Rašković-Ivić. Brzo su se razišli. Pa je onda išao sa onim ludim Radulom, pa ni to nije dugo trajalo. Pa je otišao sa ovim Đilasom i Vukom Jeremićem i Marinikom. Pa eto, došlo do kraja. Ja sam sve unapred znao da to ne može dugo trajati. Što ste tako dugo? Čekaj, samo da dovršim ovo. Samo da dovršim ovo. Ne mislim ja sad njega da napadam, meni je drago.
Što on sad na ovoj poziciji? Dobro, možda i on vas posluša kao što ste rekli Aleksandar Vučić. Pa nije on mene slušao, nego je sam sad zeo. Došao je do te situacije. Da se s njima dalje ne može, ja mislim. Ili su ga oni odbacili, pa je onda... Dobro, da čujemo sad, hteli ste da završite. Pa evo, meni je pre svega drago da je gospodin Šešelj na neki način javno ispovedio svoju podršku Aleksandru Vučiću i ne sjećam se da je neko koliko ishvalio Vučića koliko jedan opozicionar kao što je gospodin Šešelj. On je bio istina omiljena opozicija u vreme Slobodana Miloševića, očito i danas omiljena opozicija Aleksandru Vučiću, koji je činjenica njegov politički sin. I tu se sad, za moje pojašnjenje stvari... Ovo je baš... Dobro, evo ovako. Ali ajmo da čujemo sada... Da, ja samo pojasnim šta sam time hteo da kažem. Politički sin. Gospodin Šešelj je uživao zaista jedno nepodeljeno poštovanje srpske javnosti za njegovu borbu u Haškom tribunalu. I on je bio simbol borca protiv haške nepravde koja je prema Srbina pokazana stotinama puta. I doček koji je on imao kada se vratio u Srbiju iz Haškog tribunala je najbolje pokazao to neko raspoloženje javnosti i naravno da smo i mi kao Srpski pokret Dveri, i on to dobro zna, za vreme njegovog tamnovanja u Haškom zatvoru uvek bili na strani njega kao nepravedno utamničenog u Hagu. Međutim, nakon povratka iz Haga, a ovaj susret o kome gospodin Šešelj govori, koji se zaista desio u prostorijama Srpske radikalne stranke, desio se nakon, odmah nakon njegovog povratka iz Haga, kada je čitava javnost... Vi ste htjeli da budete... Ne, mi smo htjeli da ga upoznamo pre svega, jer nismo se nikada sreli, on je, kao što on kaže, službeno bio odsutan 10 godina. Seli smo se jednom, seli. Možda jesmo, ali nismo... Jesmo, u Hagu smo se seli kad si bio u poseti Radovanu Karadžiću. To je tačno, to je tačno. Ali nismo imali prilike da razgovaramo o politici. Tačno, ja sam bio, istina je, u poseti gospodinu Radovanu Karadžiću u Haškom tribunalu. Imao sam priliku da u Haškoj kantini sretnem i gospodina Šešelja. Nije to kantina, to je sala za posete. Dobro. U svakom slučaju, srpska javnost je od njega očekivala. Dobro, vi ste se sreli u tom trenutku. Da, da vam objasnim koji je razlog i susreta i kasnije ga razmimoilaženja, da kažem, u brojnim pitanjima. Srpska javnost je njega očekivala da će nakon povratka iz Haga on biti glavni lider opozicione aktivnosti protiv Aleksandra Vučića, koji mu je oteo stranku prilikom njegovog boravka u zatvoru. Poznata je čak i knjiga gospodina Šešelja, portparol lopovske stranke Aleksandar Vučić. Istina, nije mi jasno da li je mislio da je Aleksandar Vučić lopov ili da je Srpska napredna stranka lopovska. Da ti objasnim odmah sad. Evo, samo da ja dovršim, pa samo da ti ovo objasnim. On je bio portparol lopovske stranke, a lopovska je stranka bila u to vreme zato što je ukrala 20 mandata poslaničkih. Dobro. I to se vidi iz sadržaja knjige. To je upravo i moja teza. Dakle, nakon povratka iz Haškog tribunala, gospodin Šešelj ubrzo, kao nekadašnji borac protiv Haškog tribunala, koji nije imao dlaku na jeziku da se suprotstavi čitavom svetu koji je krenuo na srpski narod, postaje neka vrsta omiljene opozicije, da ne kažem pudlice Vučićevog režima, koji, tačno je, kritikuje određene ljude koji Vučiću nisu simpatični u njegovom okruženju. Ali nikada ne kritikuje Vučića. Izvinjam se. To nije tema. To nije tema. Pa nije, nego ako gledamo... Ja govorim o vašem pitanju koja je opozicija i kako se ponaša opozicija. Dakle, tačno je, Vojislav Šešelj kritikuje ljude iz Vučićevog okruženja. Najverovatnije u dogovoru sa Vučićem, jer mu oni nisu simpatični. Od Nebojše Stefanovića preko Zlatibora Lončara do Zorana Mihajlovića. Ali nikada ne kritikuje Aleksandra Vučića. Nećete čuti od Vojislava Šešelja da govori o bilo kojoj kriminalnoj aferi u kojoj je umešan Aleksandar Vučić ili neko iz njegovog najbližeg okruženja. Ja koliko sam pratio, evo imate i sada priliku da kažete o onome što je, čini mi se, od potpisivanja Briselskog sporazuma koji je antiustavan i koji je na štetu srpskog naroda na Kosovo i Metohiji, do svega onoga što je vezano za kriminal i korupciju. Jesmo to obradali pred Ustavnim sudom. Dobro, Srpska radikalna stranka. Prilika je da od vas čujemo. A koju kriminalnu aferu vi znate, Vučićevu? Evo ćemo da krenemo redom. Ajde jednu baš da čujem. Evo ćemo li trgovinu oružjem u Krušiku i preprodaju oružja stranim kompanijama preko privatnih firmi na uštrb propadanja državne firme koja se bavi trgovinom oružjem. Je vam to rekao Marinka Tepić? Ne. Nego kako to znam? To je radio Nebojša Stefanović i njegov otac Branko. Tako je, kao što je radio i Slobodan Tešić, financijer Srpske napredne stranke i jedan od važnijih faktora... A šta je radio Slobodan Tešić? Isto to. Znači, po jeftinim parama kupuje se oružje državnih kompanija. Nema nijednog dokaza da je Slobodan Tešić kupovao ispod cene koštanja. Kako nema dokaza? Pa čuli ste Aleksandra Obradovića i sve ono što je on izneo o dešavanjima u Krušiku. Vi znate šta je cena koštanja? Znam odlično šta je cena koštanja. Znate koja je razlika između cene koštanja i proizvodne cene?
Znam da su privatne kompanije bliske Srpskoj naprednoj stranci dobijale oružje po manjim cenama nego što je država Srbija to prodavala drugim. Da, ček polako. Dakle, imali ste privilegovane firme. Prvo, znate li šta je cena koštanja? Naravno. Šta? U kom smislu šta je cena koštanja? Koja je razlika između proizvodne cene i cene koštanja? Pa da, naravno da postoji. Koja? Pa, nema sumnje da je jedno proizvodna cena ono što košta fabriku, ono što je uložila da bi napravila taj proizvod. A drugo je prodajna cena koju pravi sa dodatnim kalkulacijama. Znači, to ne znate. Cena koštanja je ono što fabrika uloži. A proizvodna cena je cena koštanja plus prosečan profit. E sad, postoji javno preduzeće... Jer možemo mi sad da ne ulazimo dublje u to? Joj, koliko je važna ova tema. Pa da... A da kažemo, da razjasnimo. Ajde da se ublimiramo zbog gledalaca. Ajde da razjasnimo zbog gledalaca. Ovo važno je pitanje. I da zaključimo. Pominje se često ime Slobodana Tešića, to niko nije razjasnio. A ja nemam razloga da ga branim. Nikada u životu nisam video. E... Kod oca Nebojše Stefanovića postoje dokazi da je iz Krušika uzimao i ta njegova firma koju je tamo čije predstavnike dovodio ispod cene koštanja. A kod Tešića je sve bilo iznad cene koštanja. Možda je nekad bio umanjen profit, ali on nalazio kupce koje državna firma nije nalazila. A nikad nema ni jednog računa da je nešto ispod cene koštanja uzeo. I to je različito. Dakle, različita je afera... Izvinite, molim. Ovo je veoma važno. Jeste važno, ja sam vas razumela. Ljudi se prozivaju, a zašto se prozivaju? Pazite, onaj ko je uspešan, pa nađe kupca za oružje, do koga nije mogla doći državna firma Jugoimport SDPR, on pomaže državu. I onda daje donacije Srpskoj naprednoj stranci i garantuje za kredite Srpske napredne stranke. To treba dokaz neki izneti. On je bio garant kredita Srpske napredne stranke na izborima. Nama nikad nije bio, možda je član te stranke. Pa nisam rekao za vas. Ali pazite, svako ko napravi taj uspešan posao, doneo je dobro Srbiji. Ako nije uzimao robu ispod cene koštanja, tek kad se roba uzima ispod cene koštanja, onda nastupa šteta. Dobro, znači nije napravio krivično delo, je li to sam tako shvatila? A nema ni štete. Dobro. Ni krivično delo, ni štete. Onda kad vi kažete o tim dokazima, rekli ste Aleksandar Vučić. Prema tome, ne mogu se ljudi na pamet napadati zato što su neki od njih skloni režimu, a drugi su protivnici režima, pa ne mogu da dobiju poslove. Onaj ko je blizak režimu, uvek lakše dobija poslove i u Americi i svuda u svetu, nego onaj ko je daleko od režima. Dobro, da li bi vi napali Aleksandra Vučića kad bi vi imali dokaze? Evo, ja tražim jednu kriminalnu aferu u kojoj je on umešan. Pa, jel postoji ili ne postoji? Pa ja ne znam da postoji. Možda negde postoji. A kako vi znate da postoji? Ali znam čoveka. Znam čoveka da ga interesuje jedino vlast i slava koju će da postigne vršenjem te vlasti. Dakle, volja za moć, ničejanska volja za moć ga rukovodi. A drugo je Tomislav Nikolić koji je najviše voleo da grade na sve strane. I tu sam pravio razliku. I razliku sam pravio o tome što je Tomislav Nikolić ukrao 20 mandata, a Vučić je prvo vratio svoj mandat pa je napustio stranku. I kad bi on nekoga vrbovao da pređe kod njega, prvo ga je natrao da vrati mandat. Poput ovo Cvetanovića iz Leskovca. Znači ispo je fer, je li tako? I ima još jedna stvar. Čim su me zatražili ponovo iz Haškog tribunala, Tomislav Nikolić imao intervju na nekoj televiziji u Čupriji i je rekao, nije to po ljudskim zakonima, nije to po Božijim zakonima, ali tako je po našim zakonima i moramo ga isporučiti. A Vučić je čvrsto stisnuo petlju i rekao, neću ga isporučiti. Da bi vi pravili razliku onda između njih dvojice na mom mestu? Naravno. Ja mu to neću zaboraviti. Neću mu zaboraviti to što uporno odbija da isporuči Vjericu Radetu i Petra Jojića. To je neki gest koji je on učinio svojom voljom. Gospodine Obradoviću, vi ako iznosite optužbe, ne samo na račun predsjednika, ne samo na račun predsjednika Republike, nego bilo koga, pošto ste, eto, 10 godina u politici, da li smatrate da ako nemate dokaze čvrste, da je to sve na nivou klevete?
Naravno, kada ne bih imao dokaze, ali s obzirom da sam napisao knjigu Kriminalni krugovi, kriminal i korupcija u vrhu Ministarstva unutrašnjih poslova i aktuelne vlasti... Kakav je to dokaz? Tamo sam izneo sve dokaze s kojima sam raspolagao. Nikada ni jedna od mojih dokaza nije doveden u pitanje. Nikada nije demantovan i nikada nije... Evo, hoćete da krenemo redom. Hoćete da krenemo od fakultetske diplome Nebojše Stefanović, za koju sam dokazao da ne postoji. Evo, ali dozvolite, vi ste mi sada skrenuli na drugo pitanje. Ja vas pitam, vi optužujete Vučića, čak sad vidite na suđenje. Da vidimo vaše suđenje s njim, mene zanima šta je on to radio, to su teške optužbe. Naravno, naravno. Dakle, meni je drago da gospodin Šešelj pokazuje simpatije prema svom političkom sinu, ona to ima pravo. Nemam ja simpatija ni prema kome. I što ga brani od optužbi za umešanost njega i njegovog bliskog okruženja u kriminal i korupciju. E sad ovako. To su fraze. Dakle, ako se ja dobro razumem gospodina Šešelja, evo sada konkretnih stvari. Dakle, Vučić je dobar. Ali ne valja niko u njegovom okruženju. Ne valja Nebojša Stefanović koji je... A ko je rekao da je Vučić dobar? E, dobro. Vi ste rekli, nabrojali ste razne stvari zbog koje cenite njega i njegovu politiku. Ali nemojte vi sad da prepričavate šta je rekao... Ali nisam rekao da je dobar. Samo ga vi zamolite da me ne prekide. Jer ja tvrdim da bi ja bio mnogo bolji na tom mjestu. Mogu ja sad da kažem. Ja sam shvatila da ste vi rekli da ne postoje nikakvi dokazi da je gospodin Vučić umešan u bilo kakvu kriminalnu aferu. I da vi to ne znate, da ga podržavate za... Tačno sam nabrao zbog čega. Tako je, zbog politike koju vodi. I da su svi ovi koji su na suprotnoj strani godi od njega. I da podržavate zbog državne politike koju vodi prema... A zbog ovih ministara napadao sam i Vučića da je suviše bolečiv i neće da izmenjuje, neće da ih kapsi, sve misli i popraviće se... Ako dozvolite samo, pošto ste mi uzeli reč, dakle... Aleksandar Vučić se okružio najgorim kadrovima iz bivšeg režima Borisa Tadića, od Siniše Malog, Gorana Vesića do Zorane Mihajlović. Također su svi njegovi ministri ili većina njih ogrezli u razne kriminalne i korupcionaške afere. Od Aleksandra Vulina, ministra policije, koji ne može da dokaže poreklo svoje imovine. Ja vas pitam za Aleksandra Vučića. Čekajte, da li čovek koji se okruži ljudima koji su svi u kriminalu i korupciji može da ne zna da su oni u kriminalu i korupciji i da nije deo tog kriminalnog udruženja? To je nemoguće. Znači, nemoguće ovo što tvrdi gospodin Šešelj, da su svi oni kriminalci, a jedino je Vučić pošten. Nisam ja rekao da su svi. Samo malo. Ja tačno nabrajam ministre koji su kriminalci. Da li ste vi nekada bili u okruženju nekih kriminalnih grupa? Ali ih nisam birao za ministre i nisam ih birao za svoje najbliže saradnike. Možda sam u kafani sedeo pored nekog koji je iz kriminalnog podzemlja da ga nisam ni znao. Ali ga nisam uzeo iz kafane i postavio ga za ministra kao Zlatibora Lončara, člana zemunskog klana. Jao, znate šta sad su... Pa evo, tu bi mogao gospodin Šešelj kao prijatelj ljudi zemljskog klana. Da je baš bio punopravni član klana, to je malo preterano, ali da je bio umešan u neke aktivnosti kriminalnog karaktera, to je sigurno. Dobro. E sad, ja vas pitam, gospodin Šešelj, da li je moguće i da li je realno da neko ko je okružen sa toliko ljudi koji su umešani u razne afere od starog režima, tipa Siniše Malog i Agencije za privatizaciju, Gorana Vesića, Zorane Mihajlović, Nebojše Stefanovića koji je falsifikovao svoju fakultetsku diplomu, Zlatibora Lončara za koga i vi kažete da je bio deo jedne kriminalne organizacije. Jesam li ja objavio knjigu pod naslovom Smrdljiva slina s lažnom diplomom Nebojše Stefanovića o njegovom kriminalu? Da li je moguće da Vučić sve to ne zna? I zašto se okružio ljudima koji su umešani u kriminalu? Napadao da je bolečiv prema takvim ljudima. Dobro, vi podržavate kriminalni režim onda? Ne, ne. Ima nešto drugo ovde. Vi ste se uhvatili kriminalno, za to moraju da postoje dokaz. Tanja, nema dokaza. Ja želim sada politički. Znači, svi oko Vučića kradu, samo je on pošten. Evo zašto je Vučić bolečiv. Je li to zaključak, gospodine Šešelj? Samo ovo da kažem. Nije to tačno. To tako bi mali Đokić razmišljao. Prvo, Vučić zna koliko su Engleska i Amerika stale iza Nebojše Stefanovića. Zna koliko Amerikanci stoje iza Zorane Mihajlović. Znači, ne smije da smeni čoveka koji je agent stranog interesa, koji je na vezi sa stranim obaveštajnim službama, koji mu je pripremao likvidaciju, koji ga prisluškuje. On smatra da je u takvim uslovima da bi to mnogo poremetilo odnose sa Engleskom i Amerikom, koje mu inače rade o glavi. I stranog agenta drži na mesto sekretara Saveta za nacionalnu bezbednost i šefa koordinacije svih službi bezbednosti. Nikakve ingerencije nema tamo. On nema ni u Ministarstvu odbrane ingerencije. Dva pukovnika nadziru svaki njegov potez tamo, ništa ne može kao krlec. Mislim da ste to u pravu. Ja hoću sad vas nešto da pitam kao političara. Ovo je važno što je nas znaš, Tanja. 30. Ja znaš da sam uvijek bio u pravu. Uvijek. Dakle, ovo je važno što je rekao gospodin Šešelj. Dakle, da Aleksandar Vučić ne sme da smeni Nebojšu Stefanovića zato što je on čovek Amerike i Zapada u njegovoj vladi. Znači, može da ga postavi u vladu kao agenta Zapada, ali ne može da ga smeni. A možeš li ti malo preciznije da moje reči interpretiraš? On okleva sa smenom.
Godinu dana. Možda će ga i sve. Dve godine. Pa je godinu dana. I na svoju štetu najviše. Jer odavno, na štetu države, gospodine Šešelj. Odavno, Šešelj, na štetu Nebojša države. Stefanović da, ali nema nikakvog uticaja na državne poslove. Jel možemo mi sada da... Kad je počela epidemija korone, kad je počela nabavka opreme medicinske, sve je bija kontrolisala, ništa više da nisu mogli da povede Zlatibor Lončar. Ja moram na primjer. I to je važna informacija. Pa nisi je znao. I to je važno. Ja sam je znao, ali dobro je se čuje u javnosti. Pa ja sam je pominjao više puta u javnosti. Ali možemo li, molim vas ovako, vi ćete se kandidovati na ovim izborima. Mene sad zanima da krenemo redom. Pošto vi imputirate gospodinu Šešelju da je on pudlica gospodina Vučića. Ako je rekao... Eto pudlica, ja koji mogu biti samo šetlaninac. Dobro. Ako je gospodin Šešelj rekao... Ja kidam živo meso i kosti, lomim. Ja ću sada da krenem redom. Šešelj će mi pomoći. U lomljenju kostiju. Ne, u postavljanju pitanja. Šalim se. Dakle, ovako. Da li vama se dopada politika koju Vučić vodi prema Republici Srpskoj? Ne. Zbog čega? Zato što je priznao stranog predstavnika u Bosni i Hercegovini, Kristijana Šmita, koga nije priznala ni Republika Srpska, ni Rusija, ni Kina. Tako što ga je primio na sastanak kao zvaničnog predstavnika u Bosni i Hercegovini. A što nije zvaničnog priznanja? A što je to priznanje? A to nije zvaničnog priznanja. Dobro, odlično. Ali je to suprotno odluci Republike Srpske i suprotno Rusije i Kine. Ne, on je trebalo da zauzme stav koji je interesu Republike Srpske. Znači, radio je protiv interesa Republike Srpske. Nije mi se taj potez nije svideo, ali ga ne tumačim ovako oštro. To vas pitam, zato što ste bili... Jer Vučić ide mekšom linijom od one koju bi ja zastupao, na primjer. On to ide u svakom slučaju. Boljeg advokata Aleksandra Vučića, gospodina Šešelja, odavno nisam čuo. Ali dozvolite samo jedan još primjer za veoma važnu priču. Pitam vas zato što ste bili kod Radovana Karadžića, zato što vam je bliska Republika Srpska, zato što ste uvek imali i zastupali takve nacionalne interese. Ali onda kod Đilasa i zaboravljena Karadžića i Mladića. Mislite? Pa da. Pa dobro, sad nije više kod Đilasa. Jeste se vratili sad nacionalnim... Srpski pokret Dveri nikada nije menjao svoj program i ideologiju. Samo ga je stavio po strani, znaš Saveza za Srbiju. Negde ga tamo buđa gujno. Ne, svi koji prate rad Dveri znaju da se mi nikada nismo odrekli ni jednog dela svoga programa, da smo mu uvek bili verni i da smo ostali verni i da smo bili deo Saveza za Srbiju kao opozicione grupacije. Mi nismo menjali ništa od našeg programa, niti smo se prilagođavali našim kolegama iz Saveza koji su bili deo bivšeg režima, nego su se oni prilagođavali nama. Kako oni vama da se prilagođavaju? Pa pročitate 30 tačaka programa Saveza za Srbiju i vidjet ćete da je tamo 80% programa Dveri. Ajde ovo da mi odgovoriš na nekoliko kratkih pitanja. Može. Može i sada ili ne. Čija je ideja bila da se ona motorna testera unese u televiziju? Tvoja ili Đilasova? Moja nije. A ono kad si probijao kopljem od zastave vrata Narodne skupštine, što si to radio kad imaš pravo svako doba dana i noću kao poslanik da uđeš u skupštinu? A što si pristajao da idete pod onim pederskim zastavama kad ste mitinge imali? A pre toga te gledam kad su te demonstracije homoseksualaca da si išao sa krstom i kadionicom i kadio Beogradske ulice. Je li istina? Nije. Pa jeste vi, Dveri ste to radili. Mi smo naravno protivnici organizacije gej parada i legalizacije homoseksualnih brakova i nikada nismo išli pod pederskim zastavom. Ja sam to svojim očima gledao. Ali u redu je. Gospodin Šešelj ima svoje načine da me uvuče u blato, ali ja ne volim da se bavim blatom u politici. Ako je to stvar tvojeg opredelenja, kako je to blato? Ne. Kakav je vaš program? Hvala vam na tom pitanju. Dakle, ja želim da se obratim biračima na budućim izborima, svima onima koji su protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju i NATO, svima onima koji su za očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije i samostalnu Republiku Srpsku i njeno prisajedinjenje i ujedinjenje sa Srbijom. Morate da objasnite šta bi vi radili. Evo, krećem redom. Hoćemo da pređemo i na konkretne stvari. Dakle, mi smo oni koji su protiv uvođenja COVID propusnica i nametanja obavezne vakcinacije. Mi smo oni koji smo za smanjenje poreza za onoga ko stupi u brak i dobije dete, za povećanje poreza za bogate, za neradnu nedelju i u privatnom sektoru, za povratak redovnog služenja vojnog roka. Daj vam sada šansu da kažete, recimo, za prvi, evo... Hoćete za jednu konkretnu temu da obrazložim duže? Da, da mi kažete, recimo, kad je u pitanju Republika Srpska, šta vam se ne sviđa što radi ova vlast i šta bi vi uradili?
Dakle, već sam rekao najvažniju stvar. Dakle, mi ne možemo priznati jednog stranog predstavnika u Bosni i Hercegovini koji je izabran na jedan nelogalan način suprotan međunarodnom pravu i uz protivljenje Rusije i Kine. Dakle, ne bismo nikoga izbacivali, jer nikoga ne bismo ni primali. Pa kako bi reagovali? Ne bi primili nekoga. A da. Šta bi vi uradili sada u ovom trenutku za Republiku Srpsku? Za Republiku Srpsku? Imamo sada krizu, ali tako? Tako je. Znači, za Republiku Srpsku je u ovom trenutku najvažnija. Za Republiku Srpsku je u ovom trenutku najvažnija odbrana njenog statusa, njenog državotvornog karaktera, sprečavanje bilo kakvog oblika njenog utapanja unitarnu Bosnu i Hercegovinu i gašenju njenih nadležnosti. Tako je. I vraćanje otetih nadležnosti. Apsolutno. I sve ono što mi možemo da podržimo kao Srbija Republiku Srpsku... Pa zato ne radi predsjednik Vučić. Pa ne radi, već sam naveo i primjer na osnovu koga to ne radi. Pa rekli ste samo za Štita, ali ja vam kažem. A nije to samo, to je najvažnija simbolička tačka trenutne politike. Ali vidite da se oko Štita digla cela frka. To vam je kao kad biste rekli samo je potpisao briselski sporazum, ali zbog briselskog sporazuma je država Srbija izgubila ingerencije na severu Kosova i Metohije. Jesu li veri podneli zahtev Ustavnom sudu da se to... Naravno, od početka, ne samo to. Ja ne sećam se, nema odgovora na vaš zahtev. Mi smo podneli krivične prijave protiv svih potpisnika briselskog sporazuma za vele izdaju. Je li briselski sporazum priznanja lažne države? Zahtev Ustavnom sudu ja pitam. Naravno, između ostalog i to. Nikad se nije čulo za vaš zahtev. Pa ja nisam nikad čuo za vaš zahtev. Kako javno su odgovorili na naš zahtev? Evo vidite, onda možda nismo to ispratili, dobro. Pa niste, ne čitate novine. Dozvolite samo da se vratim na jednu stvar, jer mislim da smo ostali nedorečeni. Jer kad me vi pitate kako ja tumačim povezanost Aleksandra Vučića sa kriminalom i korupcijom, ja ću da vam navedem još jedan najnoviji, najaktuelniji primer. Nedavno je uhapšena Dijana Hrkalović. Ja ću vas podsjetiti da je Dijana Hrkalović bila odbornik Srpske napredne stranke izabrana na listi Aleksandra Vučića u gradu Beogradu 2012. Pa dobro, i šta? Dakle, njegov blizak saradnik. Potom Dijanu Hrkalović... Čekajte, dozvolite da ja kažem svoju argumentaciju, pa vi možete neku drugu. Dakle, istu tu Dijanu Hrkalović, nakon samo dva meseca odborničkog mandata u Skupštini grada Beograda, neko ko u tom trenutku postaje koordinator svih službi bezbednosti u Srbiji, a to je Aleksandar Vučić, prebacuje u BIA, posle dve godine izbije u Ministarstvu unutrašnjih poslova u kabinet Nebojše Stefanovića, gde nakon godinu dana postaje sekretar uprave kriminalističke policije. Je li ona imala neki kriminal u BIA? Je li imala aferu u BIA? Dijana Hrkalović. Koja je bila na direktnoj vezi sa kriminalnim grupama dok je u BIA radila. Samo da... Pričamo o periodu njenog boravka u ministarstvu unutrašnjih poslova. Molim te, ona je dve godine, rekao si, bila u BIA. Tako je. Za te dve godine u BIA znamo li za neku njenu aferu? Nećemo stići da ispričamo... Pokazala se kao sposobna, zato što je veoma inteligentna i stručna. Ali ja neću da ulazim uopšte u pojedinačne slučaje. Ova sklonost ka kriminalu, ona se pokazala kasnije. I uslove je stvorio Nebojša Stefanović. Najbliži saradnik Aleksandra Vučića, drugi čovjek Srpske napredne strane. Ajde, i to je tačno. Pa naravno da je tačno. Moram da vas prekinem. Pa ima li Vučićeve odgovornosti u svemu tomu? Pa ima što ga nije odavno smenio. Pa šta se čeka? Evo ja sam objasnio šta ja mislim šta se čeka. I branite Vučića zbog toga? Ne branim ga. Ne branim ga, nego ga neprekidno kritikujem što i ne smenjuje. Da li je on odgovoran za Dijanu Hrkalović i njen ulog u ministarstvu unutrašnjih poslova? Svako odgovara za svoje postupke. Vi se sećate, gospodine Šešelj, Dijana Hrkalović je kadar Srpske napredne stranke. Pa jeste. I mlada zvezda. Bilo je i mojih radikalnih kadrova koji se stidim danas. Samo malo. Jer vi više volite da pričate sada... Pa ne, on je otišao na jedan relativno častan način iz stranke. Jeste stidite Maja Gojković? Maja Gojković je otišla također. Nju je Tomislav Nikolić protiv statutarno izbacio. Samo proklamo ovo nije više član. Ja moram da vas prekinem ili idemo u pojedinačne primere. A ponosan sam što je otvorila dan ranije onaj... Jeste stidite Jorgovanke Tabaković? Stidim se Jorgovanke Tabaković. Jeste stidite Nebojša Stefanović? Ona je vrlo nemoralna se pokazala. Stidim se Nebojša Stefanovića. Ali dok sam ja bio u Beogradu, on je bio beznačajan. Oći će nam emisiju, nećete pričati o važnim stvarima. A Jorgovanka je isto plagijator. Slažem se. I to sam javno govorio. I kad je bila na ponovo za guvernera, to sam u Skupštini govorio. Ona je bila zamenik predsjednika Srpske napredne stranke i također Vučić je blizak saradnik. Ja sam protivnik političke... Dakle, svi oko Vučića ili su kupili diplomu, ili potvrdili za rat, ili su u kriminalu i korupciji. Ajmo sad ovako. Znači, vi smatrate... Ja želim tu političku stranku da srušim s vlasti.
Tako što štitite Aleksandra Vučića. A ne u ovom slučaju, kad bi on sad pao sa vlasti, ko bi došao, postavlja se pitanje. Evo ja. Ma nemoj, ti bi bio bolji od njega. Pa naravno. A je li još da tebe, ovaj Dimitrije Ljotić, veliki pravoslavni mislilac? Aj, kaži mi to. A možemo da se vratimo... Jesi nešto naučio na argumentaciju toga tipa, da li ste vi Hrvat ili da li ste saradnik službe državne bezbednosti, zašto vas se Vojvoda Đujić odreka vaše vojvodske titule? Vojvoda Đujić. Znate šta, nemojte na taj način, imam odgovor na sva vaša pitanja. Pa da, ali je li još uvek Dimitrije Ljotić za tebe veliki pravoslavni mislilac? To mene interesuje, daj. Neću možda spavam ako mi direktno da odgovoriš. Da li je Vojvoda Đurić za vas rekao ni Srbina ni čoveka? Ma mogo je svašta da kaže. Jer je taj Vojvoda Đurić meni poslao doktora Miloša Priču. 1991. godine. Da mi bude desna ruka u Beogradu. A iz prvog kontakta s njim on mene ubeđuje da treba izaći na ulicu, proliti krv i rušiti Miloševića. Ja ga oteram. Posle ga je Đujić poslao Biljani Plavšić i odveo je u izdalje. Ja vas pitam na početku emisije... I vama oduzeo četničku... Da li ste vi... Samo vas. To meni niko ne može da oduzme. On vam je dao, on može da oduzme. Lakše sam ja njemu mogao da oduzmem nego on meni. Vi, Vojvodi Momčilo Đujić. Jeste vi još uvek za Ljotića? Pa nemojte smešni, gospodine. Pa znate li vi ko je Vojvodi Momčilo Đujić? Pa baš zato što znam. I vi tvrdite da ste vi šta? Neko ko njemu može da oduzme četničku Vojvodi. Vi ste odgovorili za Ljotića. Što se tiče Dimitrija Ljotića, odgovorio sam mnogo puta. Ja sam kao student... Nikad decidno i jasno. Evo, po stoti put. Dobro, samo kratko da pređemo na program. Kao student Filološkog fakulteta Univerziteta u Beogradu, radio sam svoj diplomski rad koji se bavio sukobima između književne desnice i književne levice između dva svetska rata i proučavao sve one koji su učestvovali u to vreme u političkom i kulturnom životu. Od Miloša Crnjanskog do Vladike Nikolaja Velimirovića i Justina Popovića, zaključno sa Dimitrijem Ljotićem. A kako je Ljotić učestvovao u kulturnom životu? Učestvovao je veliki deo članova... Dobro, i šta ste rekli za Ljotića, da pređemo na program. Veliki deo njegovih bliskih saradnika, kao što su Đoko Sljepčević, kao što su... Aj, Đoko je bio intelektualac, bio je Borivoje Karapanđić, bio je Boro Dragašević, bio je Sveta Paunovića, nešto mlađi je bio. Dimitrije Najdanović. Ali kakav je intelektualac Dimitrije Ljotić? Ministar pravde, kralj Aleksandra. Godinu dana bio ministar pravde. I hteo da ovekoveči diktaturu, kad je kralj shvatao da mora vratiti... Čas istorije na drugo mesto, dakle, da li je Ljotić i da li je za vas intelektualac, ali vi ste ovde došli da pričate... Ako nismo savladali istorijske teme, ne vredi. Ali to moramo u nekoj drugoj emisiji. Dobro, za Ljotića kratko... Sad znate bolje od kralja Aleksandra, ne samo od Vojvode Đujića. Šta smo rekli za Ljotića i dalje intelektualac? Kralj Aleksandar je sam sebe ukinuo, ukidajući vidovdanski ustav. Šta vi zamerate ovoj vlasti? Ovoj vlasti? Da. Zameram što ima veliki broj ministara koji ogreza u korupciji i kriminalu. Dobro, tu se slažete. Zameram ovoj vlasti što su mnogi ministri instrumenti zapadnih sila, što rade protiv interesa Srbije i protiv interesa Rusije. Nabrojao sam neke od njih malo pre. Ali to nije većina u vladi. U vladi ima časnih ministara. Naprimer? Naprimer, Branislav Nedimović. Za mene je veoma častan čovjek i sposoban ministar. A posebno mi je bio simpatičan pre dva dana kad sam ga video, naterali ga da dočeka onog majmuna Krivokapića i on došao u izlizanju. Krivokapić, izvinjam se. Krivokapić sam ja rekao. Ne, ja sam htela da kažem Krivokapića. Zato nije bilo poniženje države Srbije, a ne Krivokapić. Nije. Pa to je bratska država Crna Gora. Ma koja je bratska država? Crna Gora. Pa da, kako je bratska država kad je priznala Kosovo? Nikad mi neće biti bratska država. Ali tamo žive Srbi u toj državi. Pa žive Srbi potlačeni. I sad su trenutno u vlasti u toj državi. Nisu u vlasti. Koji je Srbin u vlasti? Ja koliko znam, oni su vladajuća većina. Ali koji je u vlasti? To je drugo pitanje. A drugo pitanje. Vlasti su na svim nivoima. Oni osvojili vlast, a vladu formirali neprijatelji srpskog naroda. Ali su zato preuzeli sa svojim kadrovima brojne institucije Crne Gore. Ma šta su preuzeli? Šta bi vi radili kad bi došli na vlast? Šta bi prvo radili? Pa evo, da krenemo, primjer radi... Ja bih krenuo pre svega od ekonomske politike. Dakle, mi imamo ozbiljan problem... Kako kad ne znaš razliku između cene koštanja i proizvodne cene? Ali znam razliku između onoga što radi ova vlast... Pa onda savjetnici da mu dođu na vlast. Koja, ako dozvolite,
koji neće biti kriminogeni. Da čujemo gospodina Vladića. Suštinska razlika između ekonomske politike Dveri i ove vlasti je u tome što ova vlast subvencioniše strane kompanije koje dolaze u Srbiju, mi bismo taj novac davali u domaću privredu i poljoprivredu. Ova vlast rasprodaje strateška preduzeća. Dobro, kao što je PKB, Komercijalna banka, Aerodrom Beograd, RTB Bor. Koje bi vi to sada privrednike doveli? U ovom trenutku postoji budžet Vlade Republike Srbije koji punimo mi, poreski obveznici, što su narodne pare koje se tako troše što se daju stranim multinacionalnim kompanijama koje dolaze u Srbiju. A kako bi vi naterali nekog kod nas da sagradi neku fabriku i da zaposli radnike? Svaki privatni preduzetnik u Srbiji imao bi mogućnost da konkuriše kod Fonda za domaći ekonomski razvoj i za svako novo radno mesto koje otvori dobijao bi određenu subvenciju umesto što to dobijaju trenutno strane kompanije. Isto bi se odnosilo na domaću poljoprivredu i srpsko selo koje bi moralo dobije mnogo veće izdvajanje iz budžeta nego što trenutno dobija zato što te pare idu stranim kompanijama. Ne izdvaja dovoljno. Dakle, naravno. Znači, ova vlast je u potpunosti oslonjena isključivo na interese stranaca. Dakle, iz njih ne zanima domaći preduzetnik, njih ne zanima seljak koji propada dok oni uvoze robu iz inostranstva, a naša domaća roba propada zbog konkurencije. Dobro, ali vi znate da postoje dosta subvencija vezanih za poljoprivredu. Znam da su te subvencije smanjene, čak i na onaj prethodni period u kome su takođe bile male. Znam da je poljoprivredna politika ove vlasti potpuno pogrešna i da je usmerena isključivo na podršku strancima koji ovde dolaze, a na gašenje svega što je domaći ekonomski interes. Pogledajte da mi više nemamo domaće banke, mi nemamo domaće poljoprivredne industrijske kombinate, mi nemamo domaće trgovinske lance, mi nemamo ništa svoje. Od gospodina Dinkića nemamo domaće banke, vi to dobro znate. Mislite o Vučićevog savjetnika Dinkića, na njega mislite? Pa on nije njegov savjetnik, on je u nadzornom odboru. Kako nije njegov savjetnik? On je bio njegov ministar u njegovoj vladi, a sad je njegov savjetnik za ekonomska pitanja. Ajmo sad ovako. Čekajte, da nije isti taj Vučić pokaživa u Narodnoj skupštini Republike Srbije onu lutku sa Dinkićem u robijaškom modelu. A danas mu je savjetnik. Znate šta meni nije jasno? Čekajte, svi oko Vučića lopovi i kriminalci, samo on dobar i pošten. Pa to može da veruje samo Vesna Šešelj. Ali vi kao da ste opsednuti Vučićem. Znate šta meni nije jasno? Obsesija. Ne, molim vas sada, molim. Znate šta meni nije jasno? To je najmoćniji čovjek u ovoj državi. Od koga zavisi naš život? On misli da je mlad. A nije više mlad, osedeo je. On je već dugo na političkoj sceni, a nije uspeo. Ja sam 6 godina posle formiranja političke partije postao potpredsednik vlade. A on 10 godina posle formiranja svoje partije, ma nije ni blizu bilo kakvoj vladi Srbije. Dakle, ja sam tačno 6 godina u ovom trenutku od formiranja Srpskog pokreta Dveri. Ma opet se rekao 10 godina. 10 godina smo u politici. Znate, pa u politici, pa da. Znate što meni nije jasno? Tanja, znači frustriran je. Pa dobro, nećemo sad lično tako. Gospodine Obradoviću, meni sada zanima. Vi ste bili popularni u nekom trenutku, tako 2012. godine. Posle toga ste ulazili u ove kombinacije sa Đilasom, Vukom Jeremićem i tako dalje. Vi sada kritikujete Vučića i njegove savjetnike, ali najviše Vučića kroz savjetnike. Zato što je njegova odgovornost najveća, čisto ste razumeli. Ali, samo malo. A zašto recimo niste... A što ga nije Vučić uhapsio do sada? Pa evo ja se pitam. Pa čekajte. I to se javno pitam često. Nemate odgovor ni na jedno moje pitanje. Pa kako nema? Ajmo da pričamo, molim vas, na primjer. Kada ste pregovarali sa Vukom Jeremićem, Tadićem, Đilasom ili već ko je već bio tamo, pošto ne mogu da zapamtim. Kako si mogu prepljunuti Hamdija Pozdedac ti s njim u savjesnu koaliciju? Ako mogu da objasnim. Ajde. Kako si mogao sa Vukom Jeremićem? Ne, bit ću veoma kratko. Evo samo završim moje pitanje. Kako tada njih niste pitali, gospodine Tadiću, kako je bila vaša agrarna politika? Jel se njihova agrarna politika dopadala? Da se Tadiću to razume. Tadić se u to razume kao Marica u... Mazio je krave u predizbornoj kampanji. Ne, to je Vuk Drašković ljubio krave. Ne, i Tadić, i Tadić je mazio. Ja sećam scene kad je Vuk Drašković ljubio kravu. Prvo, Srpski pokret Dveri nikada nije bio ni u kakvom savezu sa Borisom Tadićem. On nije bio deo saveza za Srbiju. Ali ste bili u pregovorima sa ljudima koji su bili na vlasti. Tako je. Vuk Jeremić je isto bio na vlasti u Tadićoj vlasti. Tako je. Ali da li ste... Imali ste kontakte sa onim Mikijem Rakićem? Ne, nikada. Ono što smo mi... Da li se vama dopadalo kako su oni tada radili? Samo da vam stavim to sve u kontekst. Dozvolite, sve u redu. Razumeo sam vaše pitanje. Ono je potpuno legitimno i normalno. Dakle, činjenica je da smo mi u jednom trenutku imali procenu da niko pojedinačno ne može da pobedi ovu vlast, već da mora da se napravi jedan krupan opozicioni savez koji bi to mogao. Mi ne bismo nikada ušli u taj krupan opozicioni savez da je njemu vladala politika bivšeg režima.
Mi smo insistirali da se u 30 tačaka Saveza za Srbiju stave dve tačke o Kosovo i Metohiji, da nema priznanja lažne države Kosovo i ostale tačke koje su 80% program Dveri, porodična politika, domaći ekonomski interes i sve drugo. Tek kada je to prihvaćeno, mi smo ušli u taj program. Založio najviše za to Kosovo. Tako je. Evo, danas su izjavljuje za Glas Amerike da ne bi nikad priznao Kosovo. A mi svi znamo da laže, je li tako, Tanja? Ja samo znam da su svi oni kao lideri bivšeg režima stavili svoj potpis na ovaj novi program koji je program Srpskog pokreta Dveri. Jeste vi im poverovali to? Posle dve godine Savez za Srbiju se raspao. Da li je njihov motiv bio u tome da su Dveri previše iskočile u tom Savezu Srbije? Možda je glavni motiv bio da tebe oteraju. Moguće. Možda ste vi najjači tamo lider. Moguće. Ti si služio da razbijaš ona teška vrata na skupštini. A možete sad da mi kažete, tu ste oko ko će biti lider, tu je bilo najviše frke, ali tako? Ne. Pretpostavljam da oni svi žele da budu lideri. Pa ja sam više navrata rekao da niko od lidera bivšeg režima ne može da pobedi Aleksandra Vučića. Panja, samo tesna, bada mnogo krokodila. Tako da što se mene tiče, ako oni sada prave jednu opozicijonu kolonu koja je obnova Demokratske stranke ili kolona bivšeg režima, vi mi za to nismo zainteresovani. Znači, odlučili ste, idete apsolutno, samostalno. Apsolutno. Zato što to nije ideja. Nije ideja da oni koji su bili se vrati da vlada ta politika, nego da dođe nova politika, da dođe promjena sistema. E, nisi mi odgovorio šta misliš o Ljotiću. Ja sam već, čini mi se, rekao da je... Evo, mogu da ponovim. Šta je on? Je li on veliki pravoslavni mislilac? Tako je. Dimitrije Ljotić je jedan ozbiljan hrišćanski politički mislilac. Pa da, pa zato je bio džake u Kragujevcu. Koji je napravio brojne pogrešne poteze za vreme kolaboracije u Drugom svetskom ratu, koji su meni apsolutno neprihvatljivi. I kao što znate, ja sam pristalica Ravnogorskog pokreta đenerala Draže Mihajlovića i zalažem se da u Beogradu njemu bude podignut spomenik. To odnedavno. To je tačno da se odnedavno zalaže. Mislim da sam time sve rekao antifašizmu. Ljotićevac. Pa ja mislim da je to neki pokušaj... Kako će ga nervira kad je to veliki pravoslavni mislilac? Ne znam, ja pitam. Ja sam rekao da je to jedan... I šta uopšte znači pravoslavni mislilac? Pravoslavni mislilac može biti teolog. Dimitrije Ljotić nije bio teolog. On je hteo da instrumentalizuje crkvu za političke ciljeve. On je bio klerofašista. Ajmo da se vratimo. Aj, kakav je vaš program? Šta će vama biti sada prvo, recimo... Prvo, mi smo svesni da na ovim izborima ne možemo u celosti vlast preuzeti. Svesni smo da je sad Vučić na vrhuncu popularnosti, ali želimo prvo da povratimo jak parlamentarni status i da budemo kritička opozicija kao što smo i do sad bili. Nama ništa nije promicalo u greškama ministara naprednjaka ili njihovih koalicijonih partnera. Dobro, vi to budno motrite i vi ste kritička opozicija. Sve to oštro kritikovali u Narodnoj skupštini. Ali ništa ne bismo učinili što bi dovelo u pitanje stabilnost Srbije i što bi išlo na vodenicu naših neprijatelja. Dobro, znači ostajete pre vašim stavovima radikalskim i tradicionalnim. Skupština bez srpskih radikala, da to nije to, da to ne vredi. Smatram da su svi građani Srbije uvideli da su radikali veoma važni kao deo Narodne skupštine, a ako bi se stvorili uslovi da uđemo u vladu, mi bismo i ušli pod određenim uslovima, ali ta vlada bi odustala od politike ulaska u Evropsku uniju, nego bi se orijentisala u pravcu integracije sa Rusijom. Dobro. Da bi ja lično smatram da je ovo mnogo poštenije da gospodin Šešelj bude deo aktuelne vlasti, jer boljeg advokata Aleksandra Vučića od njega nema. Ja nisam odavno čuo da Vučićevi najbliži saradnici brane Vučića. U Južnoj Africi je izašla knjiga pod naslovom na engleskom jeziku Najbolji pravnik na svetu, s mojom slikom. Ja sam upravo to i rekao. Zašto koristi ove svoje veoma loše botove? Zašto ne uzme najboljeg pravnika koji bi ga najbolje branio? Boško, ali ja sam u službi srpskog naroda od kad sam progledao očima i od kad sam prohodao. Ja sam u službi srpskog naroda i nikad se nisam ogrešio srpske nacionalne interese. I za mnom nema nikakvih prljavih tragova. Nikakvih. Oko jedne stvari mogu da se složim sa gospodinom Šešeljem. Ja također jesam opozicija ovoj vlasti i to žestoka. Da li se vama nešto sviđa što ova vlast? Upravo sam to hteo da kažem. Ali je smatram nedemokratskom i kriminalnom, ali nisam opozicija državi Srbiji. E, sviđa mu se funkcije u vladi. Ne, evo odmah da odgovorim na to vaše pitanje. Ja ne vidim sebe i srpski pokret Dveri u vladi Aleksandra Vučića. Ali ako bi promenio sve ove što vam smetaju? Ne, mora on da se menja. Jer je on selektirao taj tim koji je ogrezao kriminal i korupciju. I da ti dođeš mjesto njega.
Gospodin Šešelj, to je bila katastrofa za Srbiju. Kada jedan tim loše igra, menja se selektor. Boško, to je bila katastrofa za Srbiju. Menja se selektor. Boško, ti si pun sebe, prepotentan. To je bila katastrofa za Srbiju. Ajte samo na kraju. Nema prepotentnijeg čoveka od vašeg političkog sina Aleksandra Vučića. Kako moj politički sin? Kad je Tomislav Nikolić više puta javno izjavio da je Vučić njegov politički sin. Što ga meni pripisuješ sada? To je sad sukob okočinstva ili šta? Nije, nema sukoba, ja se odričem. Evo, može poruka jedna na kraju, da je on slobodno. Mi smo završili emisiju. Da, da. Kad ne? Pa tako je. Pa ti si obećala i neke produžetke, Tanja, ako ti budemo interesantni. E pa, ide emisija dalje. Evo, poruka na kraju. Moja poruka je da birači izađu na sljedeće izbore, da glasaju protiv aktualne nedemokratske i kriminalne vlasti na čelu s Aleksandrom Vučićem, da daju svoj glas onome u opoziciji koji je najbliži njihovim ideološkim stavovima. Tako je, ko podržava politiku Vojislava Šešelja, naravno da treba glasati za radikale. Vidjet ćemo koliko će takvih biti. Ja mislim da on, od kad je došao iz Haškog tribunala i imao 9%, kada je počeo da se približava Vučiću i da mu služi, je pao na ispod 2%. I to najbolje govori... To izraz da mu služi. To najbolje govori... Pa prvo izmislio si tamo da primam pare od Vučića. Plasirao si to. Da, gospodine Šeše, čak i radikali vas se odriču zato što ste toliko lojalni Vučiću. Koji ble radikali? Pa zašto ste pali sa 9% na 1,5%? Pa ko to istražuje javno mnenje? Istražuju izbori. A koliko vi imate? Istražuju izbori. Kad ste se vratili iz Haga imali ste 9%, a na prošljim izborima imali ste 2%. A ko je kontrolisao te izbore? Vaš politički sin Aleksandar Vučić. On je kontrolisao. Vi ovako sad... Pa odlučio da me izbaci iz Skupštine. Evo kako sam ja to komentarisao. Samo malo. Nas su nazvali majmun... Marija Obradović je nas radikale nazvala majmunima. I da smo dovedeni u Skupštinu da glumimo majmune. A ja sam rekao, Vučić odlučio da izbaci 22 majmuna i doveo 22 konja. I stvarno postoji ono posle izbora konje pred zgradom Skupštine, znači. Nisu mu odgovarali majmuni pa doveo konje. Koliko vi imate sada posto? Srpski pokret veruje u ovom trenutku iznad cenzusa od 3%. Procenjujemo da je naša trenutna snaga... Naša trenutna snaga je između 3 i 3,5%. I mi očekujemo da ćemo na izborima moći da naš je cilj da prebacimo i onaj stari cenzus od 5%. Dobro, hvala. Vi... Naša je sad snaga oko 15%, ali ako se dobro potrudimo, možda ćemo imati 20%. Neka udruživanja posle? Ne, mi ne volimo udruživanja pre izbora, a ako dođe do mogućnosti da se formira vlada, naravno morat će se gospodin Obradović odreći tog svog velikog pravoslavnog mislioca Dimitrija Ljotića, jer ja s Ljotićem u vladu ne mogu. A gospodin Šešelj će morati se odrekne Aleksandra Vučića, jer Dveri neće u vladu Aleksandra Vučića. Dobro, shvatio se. Ja vam se zahvaljam što ste bili večeras moji gosti. Pa nije vam da Vučić sreljo 3000 ljudi u Kragujevcu. Obećao da ćemo se ponovo sresti. Ja moram da vas zamolim sada i da vam se zahvalim na gostovanju. Idu izbori, bit će prilike, nadam se da neće biti prljava kampanja. Nadam se da će biti uljudan, ali žestok razgovor kao večeras. Dobro, nije bilo. Hvala vam na pozivu. Hvala vama također. Hvala gospodine Šešelj, pa se vidimo. Boško, kako nas je Vučić učio? Stari srpski pozdrav, kaže. Kako kažu u emisijama, mogu da pričaju o svemu i da se verbalno ovako ne slažu, ali ipak kada izađu iz studija, oni se ponašaju sasvim normalno. Dakle, moja sljedeća gošća je Marija Obradović. Dobro večer, dobrodošli u emisiju Tačno tako. Hvala na pozivu. Večeras ćemo pričati o radu vlade, da li ste zadovoljni u vašem sektoru. Dakle, moja gošća Marija Obradović, kao što sam je najavila, potpredsjednica glavnog odbora Srpske napredne stranke i ministarka državne uprave i lokalne samouprave. Prije što vas pitam da li ste zadovoljni radom vlade i radom vašeg sektora, da vas pitam da li ste zadovoljni poslije toliko godina bavljenja politikom? Da li ste se ikad predomislili, jer je teško ženi u politici?
Od 2008. sam u politici, zapravo u Srpskoj naprednoj stranci, pre toga se nisam bavila politikom, ali zaista to je trenutak kada ja upoznajem tada Tomislava Nikolića, a odmah zatim i Aleksandra Vučića, jer baveći se medijima, inače sam se bavila novinarskim poslom ranije, upravo tako, nekako je bilo normalno da ću u stranci, baveći se medijima kao novinar, najviše sarađivati sa Aleksandrom Vučićem i nekako ta naša saradnja se nastavila do 2016. godine kada on mene predlaže za potpredsjednicu glavnog odbora Srpske napredne stranke. U to vreme je on i predsjednik. Inače ste dugo bili poslanica. Upravo tako. I poslanica od 2012. ali eto, kada pričam o tom stranačkom radu, dakle sve vreme u službi za informisanje, bavim se medijima i promovisanjem politike Srpske napredne stranke, ali svakako... Je lako biti ženi u politici? Nikako. To vas pitam zato što ćemo pričati malo i o kako se društvo kriminalizovalo u smislu da vas napada opozicija, da se čuju svakakve formulacije koje zaista nisu prijatne ni na vaš račun, ni na njihov račun, a to ćemo pričati kasnije, pa me zanima kako se snalazite. Danas u politici nije lako ni muškarcima koji su možda otporniji na udarce, a svakako ženama ne može biti lako. Sa druge strane, osim te uobičajene političke borbe, ja se trudim da posebnu solidarnost i podršku imaju žene jedna prema drugoj u političkim strankama. U redu je ono što su redovni politički udarci. Ali ako možemo da računamo na to da ćemo imati podršku svoje koleginice ili u svom stranačkom odboru ili negde u svom svakodnevnom profesionalnom radu od koleginice, onda je to još bolja stvar. Ili ako neko može da vas negde podrži, predloži da negde uđete u neki stranački organ. I sad pričamo dosta o stranci jer nas očekuje i ova stranačka skupština. Zato što ste vi, je li tako, u Savetu za rodnu ravnopravnost, je li tako? Kako se zove taj vaš? U Srpskoj naprednoj stranci postoji Unija žena i za nas je veoma važno da insistiramo na toj podršci jedna drugoj, zbog čega žena ima u politici više nego ikada. Dakle, mi imamo sada obavezu da i na stranačkim listama, odnosno na izbornim listama za odbornike ili za poslanike imamo 40% manje zastupljenog pola, to su žene u ovom trenutku. I vrlo je važno da ja sad konkretizujem, jer pomalo ljude iritira ta priča o rodnoj ravnopravnosti i posebno u politici. Dobro, delo je kao floskula. Jeste, i kažu, ma slušaj, meni trebaju tvoji kvaliteti. Da li si muško ili žensko? Jeste, kažu, da li si muško ili žensko, mene ne zanima. Jesi ti sposobna da obaviš ovaj posao i ovaj zadatak ili nisi? I to i jeste suština, da nas žena bude na mestima gde se odlučuje, da budemo vidljivije, da naši rezultati budu vidljiviji i zaista nas je više nego ikada. Evo sada u Srbiji su 22 gradonačelnice i predsednice opštine, nikada toliko nije bilo u Srbiji. I kao ministarka državne uprave i lokalne samouprave zaista imam zadatak i napravila smo jednu mrežu gradonačelnica da nas 22, zapravo njih 22 i ja 23 kao ministarka, budemo podrška jedna drugoj. Šta to znači? Svi oni problemi na lokalu koje imaju žene koje vode gradove i opštine, da pomognemo da se brže reše, jer nekako, znate, muške kolege nisu uvek raspoloženi da budu podrške. Da one bolje rade, sad sam to nekako pročitala između redova, s obzirom da kontrolišete celu Srbiju. Ne možemo uvek da kažemo da bolje rade, ali su zaista izuzetno odgovorne i posvećene. I ono što jeste njihova mana u ovom trenutku, još uvek su žene u politici suviše pristojne i korektne. Šta to znači? Treba da istrpimo jedan broj udaraca, da kažemo, slušajte, pa neću ni ja više ovako, pa i ja mogu da udarim ispod pojasa. Ali mislim da to ne treba da bude način rada i funkcionisanja u politici, ti niski udarci. Dakle, da moramo da promovišemo rezultate i ono kada ja kažem da postoje 22 gradonačelnice i predsjednice opštine, tu sam da pomognem da bolje sprovode svoje projekte na lokalu. Dobro, ali da im pomognete i što se tiče budžeta. Da možda opredelim, ako su njihove opštine upravo tako, da opredelim neka sredstva. Ako su projekti njihovih opština dobri, ja ću se truditi da te opštine zaista i dobiju novac za realizaciju tih projekata. Onda ću se truditi uvek kad su neke novine u pitanju, da posebno njih informiše mnogo više i detaljnije nego ostale muške kolege. Dakle, da ih podržite kako bi Republika pomogla. Kad ste rekli da trpite udarce, trpi udarce i predsednik vaše stranke, napada mu se porodica. Ono što sam rekla na početku emisije, čuju se razne optužbe
optužbe, ti si kriminalac i vas su u jednom trenutku optužili, jel tako, za aferu Gakovo. Da. Vi ste tužili gospodina Aleksića, tako? Jeste, tužila sam gospodina Aleksića, to je Miroslav Aleksić iz Narodne stranke, čovek kome je apsolutno bilo jasno da ja nemam nikakve veze sa tom aferom Gakovo. Optužio je da negde je na nekom zemljištu, na nekoj farmi pronađena zapravo farma marihuane i onda su optužili da to ima veze sa mnom i članovima moje porodice. Apsolutno nije istina, vrlo je lako dokazivo i to je sad dobro, sudski proces koji je u toku. On i dalje zloupotrebljava taj detalje iz tog sudskog procesa, ali neka da ostavimo na nadležnim organima da sprovedu proces do kraja, pa ćemo vidjeti šta je istina. Ja se naravno ne libim toga da mi otkrijemo šta je prava istina i otvoreno pričamo o tome. Nije pristojno, nije korektno, ali to je samo kap u moru uporedići sa onim sa udarcima na porodicu Aleksandra Vučića i na njega lično. Zaista ne može da se poredi. Samo da tu kažemo, vaši argumenti su tako da je to zemljište pripada vašim roditeljima i da se nalazi sad koliko sam suština je da pripada mom partneru, ne zemljište na kojem je pronađeno, nego da se nalazimo zapravo u tom mestu Gakovo, to je mesto pored Sombora. Dakle, mi se nalazimo u istom mestu, ali to bi isto bilo kako bi sad neko rekao u Beogradu je pronađena marihuana i kažu to je Tanja. Ona je vlasnica toga. Dobro, zato što je neka moja parcela tu, je li tako? Da, ali ja zaista nemam. Na našoj parceli se ništa nije dogodilo. Dakle, to je nekoliko deseta kilometara daleko od naše parcele. Ali znate, kad vi ljudima u Srbiji kažete Gakovo, ne znaju ni gde je Gakovo, a ne gde je tvoja parcela u odnosu na tu gde je pronađeno. Apsolutno je laž. Brojne naslovne strane, dakle, zaista, ja sam bila zgrožena tom nepravdom, takvim lažima koji su lako dokazivi. Znate, vi imate tačno broj parcele na kojoj je pronađena marihuana, pogledate ko je bio vlasnik unazad, ima li to veze sa Marijom ili članovima njene porodice, nema i tu se sva priča završava. Ali znate kako, i novinarka N1 Žaklina Tatalović je recimo na godinu dana vlade izgovorila da je ministarka Marija Obradović povezana sa aferom Gakovo, što je čista laž, ona to odlično zna. Dobro, hoćete tužiti, da je to istina. Ako je to kleveta, pretpostavljam da ćete i nju tužiti. Neću tužiti, neću se zaista više baviti ovim. Ja moram da vam kažem, toliko dugo traje taj proces. Toliko sam iscrpljena svim tim. Ja sam na mestu ministra koji treba 100% da bude posvećen svom poslu i svom resoru za koje je zadužen. I te, moram da kažem, to bespotrebno potrošeno vreme na suđenje sa Miroslavom Aleksićem zaista mi smeta, ali hoću da to privedem do kraja. Znači, hoću da se apsolutno vidi da ja nisam kriva i da nemam nikakve veze sa tom fabrikovanom aferom, da su me povezali sa jednim sasvim pogrešnom ekipom ljudi i da tu zaista nema trunke istine. To teško da objasnite ljudima, ljudi nemaju vremena. Evo recimo kako sada građani razmišljaju, da kažem logički. Ako ste vi na vlasti, je li tako, vaše ministarstvo pravde u redu je. Znamo da su sudije glasane u neko vreme, još 2008. je li tako, iz doba Demokratske stranke, ali vi opet imate mehanizme da to promenite. I Evropska unija vam ukazuje da reformu pravosuđa treba uraditi. Jeste, ali vidite, ja sam tužen skoro dve godine i ja kao i svi ostali ljudi koji u pravosuđu trpe te duge procese. Htela sam da kažem, da li je normalno da mi imamo silne afere, a kad kažem mi, to mislim mi u Srbiji, ali prevashodno vi koji ste na vlasti. Da se spominju u medijima. Znači i Jovanjica i da sad ne nabrajamo sve te povezanosti i afere koje čini mi se, evo ja sam novinar, jako dugo nije bilo toliko u prethodnih recimo 20 ili 30 godina od kako je više stranačije u Srbiji. Može to nekako da se sredi što se tiče pravosuđa, pa da eliminišete ovakve etikete, jer to vama može i politički da šteti. Ovo je više jedna politička igra ili sad da kažemo postaje u Srbiji politički folklor, da kad god ne možeš političara da pobediš na izborima, na terenu, ti pokušavaš da ga oljagaš, da toliko ukaljaš njegovo ime, da on na kraju ili odustane od politike ili zaista postane takav kao što je u aferama i prikazan negde na početku. Mi zaista smo mnogo uradili i jačanje vladavine prava. Ni vi ne ostajete dužni, ne mislim na vas, nego vidim da recimo pokrenuta je tužba i protiv vašeg predsednika za neke izgovorene reči da je neko kriminalac, pa eto i taj proces traje. Velika je razlika kada vi nekog zbog klevete tužite ili zbog izgovorene reči ili nekog
neke uvrede, a kada nekog optužite za kriminalno delo, to je stvarno velika razlika. Znači, nije isto kada Aleksić kaže da članovi moje porodice su vlasnici farme na kojoj je pronađena marihuana, to nije isto. To da je tačno, taj ministar bi morao istog trena da da ostavku i da se povuče, ali zapravo to je takva smejurija, ali stalnom pričom o tome ljudi veruju da je to istina i kažu ovo je apsolutno istina, ona će uticati na ministarstvo pravde, pa će dobiti rezultat kakav hoće. Ali, znate kako, i sam Miroslav Aleksić sa svojim advokatskim timom se ponaša i bahato i neozbiljno i više puta je i uvredio sud i nekako bih rekla... Dobro, vidjet ćemo mi taj krajnji epilog. Sa druge strane, više na strani ove opozicije u Srbiji nego nas koji smo članovi pozicije, odnosno vladajuće koalicije. Nije pitanje za vas, ja ću staviti samo jednu malu opasku. Kažem, kad se to rekao i ta Jovanjica pominje i marihuana, što ne razmislite o tome da legalizujete marihuanu, pa mislim, znam da to i Evropska unija traži, s obzirom da su to uradile susedne zemlje. Su ove priče mnogo veće, mnogo ozbiljnije i zaista su u sferi kriminala. Dakle, i u trenutku kad se legalizuje marihuana zbog nekih drugih stvari, ali ovo je kontekst u kojem možda nije sad pametno pričati o legalizaciji. Da se vraćamo mi na vaše rezultate. Koji su to po vama, evo da nabrojite tri stavke za ovih godinu dana, da kažete uradila sam to i to i građani vide konkretne rezultate? Ako dozvolite, ja bih prvo što se tiče rada vlade, dakle to je mnogo šire, svakako da je premijerka Brnabićka rekla. To smo čuli da je Brnabićka rekla. Ekonomski napredak. Ali tu treba i ekonomski napredak, borba protiv COVID-a, to je nešto što naša svakodnevica, ali je tu mnogo truda uloženo, ali ljudima je to postala svakodnevica, nije tačno, treba obezbediti i mnogo novca i mnogo podrške i dobrih međunarodnih kontakata da biste imali u ovom trenutku 5 vakcina u Srbiji, dakle pored onih običajnih 4, imamo i donacije u Poljske za Modernu, 200.000 vakcina. Da, to je takođe dobra priča. Dakle, pored ekonomije, pored vakcinacije, vi imate jačanje vladavine prava i borbe protiv organizovanog kriminala. To zaista ne možemo da kažemo da nije tačno. Upravo tako, organizovanog kriminala i korupcije. To su stvari sa kojima se niko u svetu nije izborio. Ali mi ne smemo da odustajemo od toga. Moramo da budemo uporni. I ako je neko od nas umešan u sve to, kad kažem od nas, i od članova vladajuće stranke, i od članova vlade ili bilo kojih drugih važnih institucija i organa u Srbiji, zaista niko nije zaštićen. To je sad postalo kao floskola. Niko nije zaštićen, a nešto slabo hapse njihove. Nije baš tako. Vidite da tu ima i nekoliko predsednika opština, gradonačelnika koji su... Dobro, mislite na gospodina Jovičića, je li tako? Jovičića, pa onda ste imali iz Grocke priču sa predsednikom opštine koja još uvek nije okončana i to su procesi koji će i dugo trajati, ali uvek tu ima i delom jedne političke igre gde želite neke stvari koje vam odgovaraju da koristite na ovaj ili na onaj način. Ne kažem i neću uticati na ove procese svakako, ali u politici vam je uvek tako. Pitanje je koliko ste vi krivi zaista ili ste možda nagazili nekoga u jednom trenutku pa ćete biti optuženi za nešto mnogo veće nego što se zaista i dogodilo. Dobro, to stoji, ali ja sam malo opet napomenula da ste vi na vlasti i da jednostavno nije logično da se takve stvari dešavaju, je li tako, kad na neki način bi trebalo to da sredite. Nije, moram biti strogo sankcionisano, ja se slažem. Ja sam se radovala kad pričamo o Gakovu. Znamo da sudstvo nezavisno, ali ajde da vas pitam možda pred izbornu skupštinu koja će biti... Verujte mi, ja ne znam kako se zove sudija u mom procesu. Ja sam se pojavila da dam izjavu tad kad je moralo i posle toga se više ne pojavljam jer nema potrebe, ali... Imali smo onaj slučaj Jutke, je li tako, za seksualno uznemiravanje, je li tako, to ste sankcionisali. Mnogi možda pitaju šta je sa gospodinom Babićem apropone afere kada se desilo do tog nesrećnog slučaja. Ali ne znamo šta se zaista dogodilo. Nismo videli ni na snimku da postoji baš neki inkriminišući deo koji strašno utiče na gospodina Babića. Zaista ne znam sve detalje.
dalje. Ali upravo ste, pravosuđe treba da završnu reč. Jer tako zbunjujete narod. Je li tako? Stvara se jedna konfuzija, ne vašom krivicom, ali opet, kažem, nezavisno je pravosuđe, odnosno sudstvo. A da se vratimo novi godinu dana, ajde da se mi vratimo. Samo još jedna stvar koja je vezana za to, ide izborna skupština. Vaš predsjednik je najavio da će se podmladiti stranka, da će doći do pročišćavanja, tako. Ali sećam se da je pre možda jedno dve godine izjavio ili pred prošle izbore da će biti čistka još 50% recimo ljudi na lokalnom nivou, da kažem. Jeste, on i na poslednjem sastanku rekao da će 50% članova glavnog odbora, a mi negdje imamo oko 500 ljudi u glavnom odboru, tu su i gradonačelnici i predsjednici opština, ali i svi vodeći funkcioneri u državi. Naravno da su tu delom i delegati stranački, ali tu su i svi poslanici Srpske napredne stranke. Dakle, nas 500 tu zaista jesmo državni vrh. I kada kažete o tome da ćete 50% tih ljudi promeniti, to znači da zaista niste zadovoljni kako oni obavljaju i svoje funkcije, ne samo stranačke, nego i koliko su odgovorni na državnim funkcijama, odnosno nakon toga što im je ukazano poverenje da se nalaze na određenoj poziciji. Ja to vidite zaista... vi kad idete. Vi putujete dosta po Srbiji, gotovo svakodnevno ste. Jeste. U nekom gradu, to vam je zapravo i posao. Jeste. I sad kad odete na neki lokal, vidi i tačno možete da... Pa to sam htjela da vas pitam. Vidi se velika ne morate razlika. Sad da ih imenujete, vjerojatno ćete to rešiti. Ali evo što je specifično. Recimo, gospodin Gašić, Bratislav Gašić, koji se vezuje za Rasinski okrug i bio je nekada gradonačelnik Kruševca, sada je šef BIA, ali dosta možete čuti optužbi na njegov račun na raznorazne teme, od kada je u politici, inače on je vrlo interesantan i medijima i javnosti, ali iskreno, svako ko je ušao u Kruševac i kad pogleda koliko je komunalno uređen taj grad. Ajde samo da pogledamo to. Vi vidite jednu razliku, jednu ozbiljnu posvećenost gradu. Zašto sam uzela njega? Zato što je velika razlika između toga koliko žele da ukaljaju njegovo ime u javnosti, a sa druge strane koliko on zaista mnogo uradio i za Rasinski okrug i za grad Kruševac. On u poslednje vreme on nije stranački aktivan, jer naravno na poziciji šefa Bezbednosti informativne agencije nema ni mogućnost ni pravo da se bavi strankom, ali svakako ljudi sa kojima on radi u stranci u Rasinskom okrugu pokazuju, a to je dakle ne samo Kruševac, Trstenik, Varvarin, dobro, Brus, ja moram Aleksandrovac. Da priznam, pošto također potrebno u Srbiji da su okrug, se recimo, ima gradovi promenili. Od pet ima četiri gradonačelnice. Taj isti Gašić, gde ste komentarisali različite stvari oko njega, je neko ko želi da promoviš i da da šansu ženama tamo gde je on prvi među jednakima i on ukazuje poverenje. Sad, hoću kažem koliko su stvari različite. Kako ništa nije onako što te ljude koje često pljujete, zapravo mnogo urade za svoju sredinu iz koje dolaze. Dobro, ne pljujemo mi. Može, pa ja kad kažem pljujete kao u javnosti, suština je u tome šta si uradio za sredinu u kojoj si. A medijska konkretno, priča... Konkretno, mislite putevi, komunalna infrastruktura. Ne znači, samo komunalna infrastruktura. Bolnice, to je ono što tako se vidi. Pa pogledajte, ja idem bolnica dosta po se nalazi Srbiji, u Kruševcu. Znači, nisam bila u Kruševcu, ali Gornji Milanac pričat ćemo možda malo ovako u Kraljevo, koji je bio mrtav grad. Ja sam uzela ovaj primjer zato što on trpi dosta udaraca. A sa druge strane, vi ste rekli, pa te čovjek ništa ne radi. A onda pogledajte šta stoji iza njega. E, takvih je mnogo priča u Srbiji. Često ljudi koji prave dobre rezultate... Neki napadaju. Ali, kad negde ima dima, možda ima i vatre, u redu je što su napravljeni rezultati. Mene zanima da li vaša stranka ili vi kao ministarka ili šef vaše stranke ili izvršni odbor vaše stranke kontroliše isto recimo tako gradonačelnike, ne znam, možda i gospodina Gašića, da nije možda negde došlo do nekog sukoba interesa, razumete, pored tih rezultata. Ali mi može neko da napravi svašta nešto da to izgleda lepo, ali da to nije bilo po zakonu. A da istovremeno pribavi korist pa, za sebe. Na primer. Pa zaista nadležne službe moraju tim detaljno, tom temom moraju detaljno koliko da se vi recimo proveravate činjenično stanje. Ono što se tiče Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, mi imamo recimo jedan budžetski fond, opštine, jeste, budžetski fond u kome je konkretno novac u pitanju i to je taj jedini novac koji negde mi nemamo mnogo novca u našem ministarstvu, jer se više bavimo koordinacijom rada unutar gradova i opština i preusmeravanjem njihovih aktivnosti. Mi imamo 460 miliona dinara za godinu dana i vi to treba da podelite
želite da pomognete da oni infrastrukturno nešto unaprede, da poprave e-upravu, dakle elektronsku upravu, da modernizuju, digitalizuju, ili neke manifestacija da pomažemo. Koliko je to značajno vreme korone? Jeste značajno. Mi nismo bitni Beogradu, Novom Sadu, Nišu, koji su veliki. Ali znate, imate vi mala mesta, poput Rače, poput Despotovca, poput... Sad u ovom trenutku pokušavam da nađem baš neko malo mesto kome smo značajno pomogli. Pa recimo, ajde, tu bude Veliko Gradište. Jeste pomogli Babušnici? Jesmo, i u Babušnici je žena, predsednica opštine. I to je takođe zanimljivo. A šta ste tamo radili? Recimo, u Babušnici smo imali projekte koji se tiču digitalizacije i unapređenja lokalne samouprave. To je vrlo važno, vi ćete reći, to možda nije toliko bitno. Ali znate, svaki građanin u Srbiji, onaj koji živi u Rači i u Babušnici i u Crnoj Reci, on mora, u Crnoj Travi, oprostite, izvinjavam se, u Crnoj Travi. Dakle, mora, bez obzira što se nalazi u malom mestu, da ima iste uslove koje imaju i Beograd, Niš, Novi Sad, Kragujevac. Trebalo bi tako da bude. Dobro, šta to znači? Ali oni sada mogu elektronskim putem. To znači da on elektronski može da dobije potpuno brzi odgovor. Jeste. Sad, da ne zamaramo ljude sa tom celom pričom, centralni registar stanovništva zapravo ima 18 različitih evidencija. Sve ono što se tiče i ličnih karata, pasoša, poreza, katastra, sve druge socijalne evidencije, PIO fond, dakle, sve je to umreženo sada u jednu veliku bazu podataka i mi smo za ovih godinu dana, koliko postoji ta baza podataka, 10 miliona dokumenata razmenili institucije unutar sebe. Dakle, vi više ne nosite podatke kad upisujete dokumenta, kad upisujete dete u vrtić. Vi ne nosite papir pri upisu u osnovnu školu, srednju, fakultet. Dakle, to sve institucije rade unutar sebe. Ako se to ne dešava kod vas na lokalu, to znači da vaša lokalna samouprava nije unapredila i nemaju svi preduslove, jer nije dovoljno samo da mi njima obezbedimo softver koji će građanima olakšati. Oni moraju da digitalizuju sve svoje baze, dakle da ih unesu u elektronsku formu. I mi zato pomažemo kroz različite projekte. Jeste uspeli u svim opštinama u Srbiji, svim mestima, koliko još ostalo? Zato što je to krenulo, ne zaboravite, to je Ana Brnabić krenula. To sam upravo htjela da kažem. Ona je krenula sa tom pričom. Koju Udovički pre toga imala neku ideju koju je Ana zaista realizovala, značajno obogatila, ali hoću da kažem, radi se na tome dugo, Ana, zatim Branko Ružić koji je bio sledeći ministar, ali to je bio neki kraći period i evo ja sad nastavljam zaista podjednako intenzivno jer imam samo godinu i po dana u ovom mandatu i da nekom sledećem ko dođe u ovo ministarstvo zaista ostavim što više završenog posla. Šta to znači? Jedinstveno upravno mesto je na jednom mestu u jednoj sali, vi završite šalter sali, završite poslo koji vam trebaju. Ne idete više na treći, peti, sedmi sprat i nosite kafe, čokolade i ostalo. To je onako neka šala kad krenete po neka dokumenta. Hvatanje za glavu, ali me raduje što sad to funkcioniš. To nam više ne treba. Mi sada na jednom mestu dođete i kaže treba mi ova vrsta potvrde, hoću da završim, da ostvarim ovo svoje pravo. Sve jedno, da li je to materijski, roditeljski dodatak, da li je lična karta, da li je nešto vezano za poreze. Sve ono što završavate u lokalnoj samoupravi, to je velika stvar. Šta je loše? Samo postoji 25 gradova i opština u ovom trenutku i mi sada još 10 pripremamo i u januaru, i dobro je ko nas gleda iz gradova i opština, da apliciraju u januaru ponovo za sredstva za JUM, jedinstveno upravno mesto, da vam pomognemo, da vi zapravo vašim građanima možete da pomognete i zaista je to omiljeni proizvod našeg ministarstva među gradovima i opštinama u Srbiji. Kako je vama pripalo, odnosno vašem ministarstvu, da nadzirete primjenu i sprovođenje COVID propusnica? COVID propusnica? Da. Mislila sam da ćete me pitati za jedinstveni birački spisak, jer je takođe u našoj nadležnosti, ali možemo kasnije o tome da pričamo. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave koordinira svih 46 inspekcija u Srbiji. One jesu smešteni u različitim ministarstvima, ali kod nas je koordinacija. Šta to znači? Sve ono što je potrebno, kao u ovom trenutku za COVID, da sve inspekcije budu uključene. Mi imamo 2400 inspektora u celoj Srbiji, to je nedovoljno. Treba nam još 1000 inspektora
da bismo mogli da pokrijemo svu teritoriju. To znači da ćete zapošljavate inspektore? Treba zapošljavati nove inspektore i ja sam zaista u stalnoj koordinaciji, to je naš posao sa ostalim ministarstvima, da raspisuju konkurse za radna mesta za inspektore, tamo gde postoje saglasnosti, gde nemaju upražnjena mesta, da promene sistematizacije, da otvore radna mesta za inspektore, jer nam je zaista neophodno da imamo veći inspekcijski nadzor na terenu, ali to je u 46 različitih inspekcija, ali svi oni su sada angažovani oko kontrole COVID-a. Dakle, oni pomažu sanitarnoj i komunalnoj inspekciji, koje su najvažnije, uz pomoć komunalne milicije, da kontrolišu zelene sertifikate, COVID sertifikate. To ne moraju uvek da budu potvrde o vakcinaciji. Kako su reakcije, recimo, da li imate... Pa moram reći da nisu tako loše reakcije. Ljudi znate, kažu, čega? Ma niko zato što videli ste da su bili napadi ide na kona. Nije lako. Da li možda napadaju inspektore? Postoje ljudi koji su probit COVID. Ali hoću da vam kažem da su inspektori izuzetno posvećeni. Probit. Ali uvek, to govorim u svim svojim gostovanjima, mi u državi moramo da podelimo odgovornost između pojedinca, između svih građana naše države, između u ovom trenutku ugostitelja, kod kojih je najveći pik, i inspektora. Dakle, građanin, ugostitelj i inspektor. U ovom trenutku, dok ne proširimo COVID certifikate na sve institucije i na 24 sata, vi znate da od ponedeljka počinjemo od 20 časova da kontrolišemo ugostiteljskim objektima, ali je zanimljivo da će biti neograničeno vreme rada ugostiteljskih objekata, jer želimo da izbegnemo kućna okupljanja i žurke. Dakle, da ukoliko imate COVID certifikat ili imate potvrdu da niste zaraženi, dakle imate antigenski test ili serološki ili PCR test, vi možete da budete u ugostiteljskim objektima, dakle nema tu takve... Mi samo želimo kroz ove mere da nateramo ljude da se vakcinišu ako nisu, ali sada ljudi često kažu, znate, ko je hteo vakcinisao se? Nije tačno. Ja svakodnevno pričam s ljudima, posebno sa mladim ljudima. Mislim da treba da intenziviramo da uđemo u obrazovne institucije, u škole, u srednje škole. Dobro, to je već počelo na nekim fakultetima koji su učinili. Znate, kad vi malo duže pričate sa ljudima, on kaže, neću se vakcinišem. Zašto? On nema uvek jasne razloge. I kad vi sa njim dublje porazgovarate i ozbiljnije, on kaže, pa možda se i vakciniš. Hajde, zakaži mi, hoću da se vakciniš. A dobro. I ne treba zakazivanja. Znači, treba raditi sa ljudima. Mi u ovom trenutku imamo preko 52% vakcinisanog stanovništva u Srbiji, ali to mora da bude bolje. Sramota je što u ovom trenutku imamo samo 4 opštine, to su 3 beogradske opštine i Preševo. Preševo, jeste, centralne, to je Vračar, Stari Grad i Novi Beograd. Vračar, Stari Grad, Novi Beograd i Preševo, to su najviše. Oni imaju preko 70% vakcinisanih. Vračar, Stari Grad, Preševo, Novi Beograd. I da samo ne bude da sam i Savski Venac ispustila sam. Stari Grad, Savski Venac, Vračar, Preševo, Novi Beograd, oni su svi iznad 70%. Stari Grad i Savski Venac preko 80% vakcinisanog stanovništva. To je odličan rezultat, ali sa druge strane, uglavnom smo na 52% što se tiče Srbije. Samo da pročitam najgore opštine koje su ispod 30% i zaista Tutin samo 20%, Lajkovac 29%, Mionica 30%, Novi Pazar 31%, Tub 32%, Ljig takođe. Sa druge strane, znam da i Tutin, i Lajkovac, i Mionica, i Novi Pazar jesu i na neki način delom i urbane sredine, ali dobrim delom je ruralna sredina i stanovništvo misli kad je izolovan u svojim domaćinstvima da nema mnogo komunikacije i da ne moraju da se vakcinišu. Ali nije tačno. Vakcina je jedini način borbe protiv COVID-a. Upravo tako. Hoću samo još da vam kažem oko inspekcija. Mi smo za ovih godinu dana koliko se kontroliše COVID. Ja nema sada podmićivanja. Nema. Zaista nema. Reći vam zanimljivu stvar da ugostitelji zovu inspekciju i komunalnu miliciju i kaže, molim te, imam čoveka bez COVID certifikata, ne mogu da ga izbacim. Dođi, evo, prijavio sam. Neću da platim kaznu 300.000 dinara da plati ugostiteljski objekat ili 50.000 dinara COVID redar. Ta priča o podeli odgovornosti. Šta ste vi kao građani uradili da pobedimo zajedno COVID? Znate, samo sedim kod kuće i hoću da država magičnim štapićem pobedi COVID. Ne može. Šta si ti uradio? Samo vakcinacijom mi možemo da sprečimo širenje. Očekuju da se sprovedu kao
u inostranstvu neke mere pa da se preseče. Strožije mere. Pa da kažete možda mora obavezna vakcinacija. Pa dobro, koji je to nivo svesti? Ne možemo da uvedemo obaveznu vakcinaciju. Nemamo zaista zakonske akte, niti mogućnosti da to uradimo u ovom trenutku u Srbiji. Niti obaveznu vakcinaciju, niti obavezno zahtevanje COVID pasoša od ljudi da bi došli na posao. Nemamo ovu mogućnost. Razmišljajte o tome da donesemo i da kažemo ne mogu lekari na posao i medicinske sestre ako nemaju COVID pasoš. Pa šta ćemo da radimo u tom trenutku? Imate 1% medicinskih radnika koji nisu vakcinisani. Nažalost, ne razumem zašto nisu vakcinisani, ali nisu. Dakle, ostaje samo da još apelujete i da ljudi shvate. Inspektori, komunalna milicija, 70% su vakcinisani i tražimo da svi inspektori koji sprovode COVID kontrolu budu vakcinisani. To mora da se desi i zaista pokušavamo na taj način u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave imamo 90% vakcinisanih ljudi, zato što ja idem i neprestano govorim kao ministar, znate kako, kod mene ima 100 zaposlenih, ali hoću da kažem, ta stalna akcija i pritisak na ljude daje rezultate i mislim da treba više o tome da govorimo. Sa druge strane, treba kažnjavati medije koji promovišu antivaksere i antivakserske teme. To je nešto što je nedopustivo. To ako je neko mediju zanimljivo da priča kako neko Pavlovićevo mašću će pobediti... Dobra, ko da kazni? Trebalo bi sankcionisati, jer REM bi možda trebalo da donese neku preporuku, ali to sada više i nije moj deo posla. Mislim, država mora sa REM-om to da dogovori. Jer ja nekako razmišljam, ako ja hoću da sankcionišem neki mediji, ja moram da napravim preporuku, je li tako? Pa da on prekrši preporuku i da se ogluši o nju. To je sad već na državi i vlast o tome treba da razmišlja. Iskreno, ja sam zaista za agresivnije mere, znači za ozbiljniju kontrolu, ali ja nisam jedina u kriznom štabu i ja samo mogu da čujem stalne apele lekara da su bolnice pune i da su lekari umorni. Evo na kraju taj birački famozni spisak, izbori će biti, jel tako, 3. aprila. Opozicija je imala dijalog međustranački, tu je došlo nekog pomaka, napravljeni su neki dogovori, za strožiju kontrolu biračkog spiska, ali kažem sad i govorit ću uvek i stojim iza toga da nikada nije bio. A zašto se stalno vrti priča o tom famoznom biračkom spisku, da je on problematičan, da to ima ne znam mrtvih, zato što ljudi nemaju dovoljno informacija o tome i najlakše reći... Mislim, to ide još iz vremena Slobodana Miloševića. Taj birački spisak nije ispravan, možda nekada nije bio. Nekada sigurno nije bio. Moguće da nekada nije bio. U ovom trenutku zaista. U to vreme bili smo toga svesni, to je potvrdila čak i u to vreme posmatrači. Znači, to je Slobodano vo vreme. Znači, vreme SPS. U ovom periodu dok šta se sad dešava? Sam ja ministar državne uprave, lokalne samouprave, je to tamo uređenije nego ikad. Vi u svakom trenutku taj birački spisak se menja svakog dana. Ljudi umiru, postaju punoletni. Dakle, ažurira se. Dakle, ažurira se, dobro su povezani, dakle, sa matičnim knjigama, dobro smo povezani sa MUP-om. Ono što smo uradili, ukrštanje evidencije MUP-a o ličnim kartama, pasošima, knjige umrlih, knjige venčanih, knjige rođenih, promjena prebivališta. Znači, ne može sada opozicija da se uopšte poziva nekne... Pa oni uvek mogu da govore, znate, ali neka mi pokažu dokaz. To je ta suština. Ja kažem, reci mi, kažu, moj deda već dobija pozive 4 godine, a on je umro, nije među nama. Šta si uradio da nas obavestiš da on više nije? Jesi li otišao da kažeš kada je period da prijavi? Ne, to ljudi ne rade. Ili nisu dovoljno ozbiljni, ali žele da nanesu štetu i da kažu da birački spisak nije ispravan. Apsolutno ispravan, ono koliko može, kad kažem koliko može, jer iz dana u dan se menja, neko umire, neko postaje punoletan i stiče izbori, recite mi, pošto smo na samom kraju emisije... Samo još jednu stvar oko biračkog spiska. Mi smo ovim međustranačkim dijalogom zaista dogovorili mnogo detaljniji uvid u birački spisak, u izvod iz biračkih spiskova na svim biračkim mestima. Zato što će oni sada učestvovati u nadzoru, koliko sam shvatila. Učestvovaće u nadzoru, ali ne samo potpisnici. Mi imamo 3 mesta u toj posebnoj radnoj grupi koja će pratiti birački spisak i 3 mesta za stranke koje nisu potpisale, a možda se predomisle i žele da ubace svoje ljude u radnu grupu koji će moći da imaju uvid. I tako će kontrola izbora biti sa... Apsolutno ništa
se ne krije, niti je ranije bilo. Sada imaju mogućnost da se u to i uvere. Ja zaista jedva čekam da zapravo čujemo tih ljudi šta je to što sada ne valja u biračkom spisku. Ali znate kako, nije suština pobede na izborima da li ćete imati uvid u birački spisak možda ako sumnjaju, pa će vidjeti da nešto radi na terenu i vaš politički program. To je suština pobede na izborima. I to je ono na čemu Vučić insistira sve vreme. Da li ste vi bili složni sa odlukom da se na ovoj izbornoj skupštini razmatra o predsjedniku stranke? Nisam i bila sam među onima, to je zaista većina koja uopšte ne želi da otvara pitanje predsjednika stranke. Zapravo nama je jasno da Aleksandar Vučić treba da ostane u ovom trenutku na mestu predsjednika stranke i on je želeo da o tome pričamo u maju, dakle po završenim izborima, i da on je uporan u tome da je vreme da se skloni, da neko drugi dođe na to mesto. Ja lično ne mislim tako, jer ne vidim nikoga njegovog političkog autoriteta i ugleda da bi mogao da ga nasledi, i zašto bismo najsposobnijeg među nama pomerali u stranu da bi neko vežbao kako se vodi najveća politička stranka. To ne možemo sebi da dozvolimo u ovom trenutku kada ni u regionu nije sjajna situacija, a mi tek hoćemo unutar naših granica da pravimo neku nestabilnost. To ne možemo da dopustimo. Ja se nadam da će i u maju on da se predomisli i da prihvati želju svih nas da zaista ostane na to mesto, ali ostaje da vidimo. On je uporan za mlade ljude, da oni budu vidljivi i da oni zauzimaju naše pozicije. U pravo je. Ja sam 2016. godine izabrana za potpredsjednicu zajedno sa još četvoro kolega. Mi imamo šest mesta. Na 4 godine vama je već i prošao mandat. Nama je 5,5 godina prošao. Red je da odemo odatle sve i da smo najbolji potpredsjednici. Red je da otvorimo prostora za mlade ljude. Vi ste vidjeli, mi imamo mnogo mladih ljudi. Dobro, vi imate mesta u stranci da se bavite i nekim drugim stvarima. Kad vi volite stranku i kad želite da se ozbiljno njome bavite, za vas uvek ima prostora. Ja sam neko ko se u stranci posebno bavi i pozicijom žena i želim više žena u politici, jer mi moramo u ovom trenutku da idemo na kvantitet da bi dobili kvalitet, i ima nas dosta i treba da nas bude dosta, i uglavnom mi predlažem žene. Ali samo još jedna stvar, nadam se da će zaista neki mladi, novi ljudi, neka nova energija ući u organe Srpske napredne stranke. Vreme je za to. Kao što ste podmladili parlament, je li tako? Jeste, ali vam moram reći da će biti zanimljiv moment sledećeg parlamenta, jer često se čuju... Ovdje se onako zluredi, kažu ja, smešan je malo parlament. Kritikuju Đilasa, a Đilas nije tu. Dobro, ne, kad ste prvi put te mlade ljudi izbacili, nekako se nisu najbolje snalazili, što je logično. Uvijek smo očekivali da u Skupštini izađu neki ljudi sa iskustvom. Pa prvo nije lako biti poslanik i govoriti, jeste, navikli smo na takve, ali sada je situacija promenjena i ti ljudi su za ovu godinu dana. Često kažu, vidi, mladi ljudi kao, evo, kritikuju Đilasa, on uopšte nije tu u parlamentu, kome oni pričaju. Pa evo, bit će zanimljiv moment. U sledećem sazivu ja zaista očekujem da sad te opozicione stranke koje su toliko pričale da im je važno i da učestvuju i konačno se više o bojkotu ne priča, da će one ući u parlament i da ćemo zaista imati priliku da sada i ti mladi ljudi izgovore u lice i tom Đilasu i Vuku Jeremiću i Mariniki Tepić, svima njima koji govore da imaju veliku podršku u narodu, da zaista sada budu u parlamentu, da izlože svoj program. Ja u ovom trenutku još uvijek ne znam šta je njihov program, ali nadam se da će u kampanji to izložiti. Dobro, sigurno, kampanja uskoro već počinje. Upravo tako, oni su tražili. I dakle, tu promenu oko samog procesa izbora i oko kontrole biračkog spiska i mnogih drugih kontrola, tražili su medije također. Upravo sve to, ali mislim da je suština u nečemu drugom. Mislim da ljudi zaista, zaista vide da je njima samo važno da se vrate na vlast kako bi imali veći pristup novcu, budžetu, fondovima. Ne vidim ja u njihovom političkom programu u borbu za građane, ali možda će biti zgodno u nekom duelu, evo baš ovdje kod vas u emisiji, da sukobima svoje političke programe. Dakle, bez ikakvih uvreda, posebno ne ličnih uvreda i napada na porodicu. Za kraj bih vas samo pitala, opet da se vratimo na te neke natpise u novinama, u jednom trenutku kada se pojavio, da kažem, slučaj Nebojše Stefanovića i ta cela priča, da sad ne podsjećamo građane, i vi ste negde onako etiketirani da ste neko koji na strani gospodina Stefanovića, ali ste vi rekli da
sad, da vas ja ne citiram, da ste vi uvek bili uz predsjednika Vučića. Da, prozvana sam da ćemo Nebojša Stefanović i ja napraviti novu stranku ili da je već pravimo i da ćemo odvući deo ljudi. To je zaista jedna od igrarija opozicije. Ja ne mogu da ulazim u tu relaciju između Nebojše Stefanovića i Aleksandra Vučića. Zaista nemam dovoljno informacija da bih mogla da dam neki ozbiljan sud. Ali vi ste uz predsjednika Vučića. Mislim da rezimiramo to. Ja sam sve vreme mislila da je to smešno i da ja ne treba da reagujem. Da ako sam ja potpredsjednik kod Aleksandra Vučića, ako sam bila poslanik, ako sam sada ministar u ovoj vladi, da bi zaista smešno da ja objašnjavam. Ali zapravo bila sam u pogrešnom uverenju i zaista sa nekoliko saopštenja ja sam morala da glasno izgovorim da ja niti planiram da formiram stranku i da sve što znam i što sam naučila u politici naučila sam od Aleksandra Vučića i da ću zaista tu biti dokle on bude želeo i dokle mu bude bio potreban saradnik poput mene. Tako da tu nikakve dileme nije bilo, ali date nekako kad vam se čini da je nešto uobičajeno... Nije lako ženama u politici. Nije lako, ali nema ni odustajanja. Znate, moramo da pokažemo da smo podjednako i sposobne, i obrazovane, i pametne, a bogami i izdržljive. Pa tako, ćeraćemo se još. Hvala vam najljepše što ste bili moje gošće večeras. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Tačno tako. Mi se vidimo ponovo sledećeg petka u isto vrijeme.